Novi Bic Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Mislim da još ne idemo. Gandhi potvrdi da idemo. Šalim se, naravno da idemo. Dobrodošli u 268. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom. Recite nam da se čujemo, pošto se dešavaju neke čudne stvari ušima, ali dobrodošli i kaže, drago, Gandhi, kreni sam, ne trebaju nam ni Luka ni Kuzma. Opa, banuj, draga. Banuj. pa je za Gandhi, neće. Evo ti ga sada, bam. Drago, živ bio. Videli ste najavu ovog podcasta i videli ste onu sliku i neko je, čini mi se da je Petrović napisao među komentarima, kaže, veoma uznemirujuća slika kad stavite pola mene, pola Kuzmu. To je onako prilično zeznuto. Tu nam je Jelena Drndarević, tu je standardna ekipa, svi su tu. A gde si ti, Kuzma? Mislim se da kažem, ali sad to. Uživamo, zaista uživamo u ovom kupu. Neočekivano uzbudljiv, neočekivani rezultati, negde dosta, evo kažem, razumljivi, ali to jeste draž kupa i ta jedna utakmica i ono što smo pričali često, motivacija. I za mene veliko zadovoljstvo iz hiljadu razloga o kojima ćemo pričati večeras, a jedno od najvećih je činjenica da definitivno pare ne igraju glavnu ulogu. I to sam pokušavao da pričam odavno. Neko je čuo, neko nije. A evo, kup takmičenja su upravo zgodno mesto da se uverimo da neki igrače koje doživljamo kao uhuhu, zato što igraju u nekim boljim ligama, eto, odjednom se pojavi protivnik koji u stvari samo kaže, ne konstatujem ja to što ti igraš tamo, hoću ja jednog dana da igram tamo i odigraju utakmicu, pre svega mislim na Čačak 94, svaka čast momcima, sve pre svega mislim na Vojvodinu, a onda i na hit ovog kupa, to je definitivno Hercegovac iz Gajdubre i jedna muška partija, naročito u prvom poluvremenu, svaka im čast, ne verujem da je neko sumnjao u kvalitet Partizana, ali prosto kad izađete sa nekim stavom i sa karakterom, a onda ispadne ovako kao što ispadne. Nikad uzbudljivije utakmice među FNP-a i Zvezde, ko prati to sve šta se dešava i misli da je ovako ili onako, neka misli, ali zaista je bila dobra utakmica. I prosto još jedno zadovoljstvo koje mogu da iskažem činjenicom da je Kuzmić, moj polurođak, bio fenomenalan, to mi je posebno drago. Ali, kažem, pričat ćemo sve u tome, u svakom slučaju, utisci kupa do sada veoma pozitivni. Da, kao što je Kuzma rekao, novac ne igra, doduše. Što se tiče ovih momaka iz Gajdobre, zaista ih treba pohvaliti i mislim da ih treba čak i pojedinačno pomenuti. Da se nalažemo, mi ćemo pričati o toj utakmici, ali ni u jednom trenutku Partizan nije bio ugrožen. Dakle, ni u jednom trenutku Partizanova pobjeda nije dolazila u pitanje, ali sve vreme su neko bili tu. I ni u jednom trenutku nije bio taj pad od nekih, da kažeš, četvrtina 35-14 ili tako nešto. Ja mislim da oni sada, kada dođu kući, da će biti nervozni i da su razmišljali vjerojatno da je malo falilo pa da bar bude neizvesno, ali kada je sutra ujutru ustavni pogledaju su gledalo da će reći, mi smo dali stvarno sve od sebe. Malo je falilo da pobede jednu četvrtinu. Mislim da su izgubili pola koša, ali tako? Po četvrtinama... Je li tako ta prva? 14-13, da, i vodili su. Vodili su, ali su izgubili četvrtinu. 23-16, 27-19, 28-19, dakle nijednu četvrtinu nisu izgubili dvocifrenu. Tako je, tako je. Tako da izašli su sa jednim fantastičnim stavom, videli smo neka imena o kojima ću malo popričati. To smo videli i u Vojvodini, to smo videli i u Hercegovcu, tako da, i videli smo u Čačku 94, tako da, zaista, posle dugo, dugo vremena, mislim da imamo ovako neobičan rezultat. Dakle, ne mogu da umanjujem, niti hoću da umanjujem rezultate, naprotiv, smatram da su odradili dobar deo posla, da je za ovo njih utakmica sezone, i za Vojvodinu, i za Hercegovac, i za Čačak 94, tako da sve čestitke, zato što su ovaj kup učinili interesantnim, zbog onoga što kup to jeste. I eto, pričali smo prošli podcast, onaj susret OKK Beograd koji ima zabeleženo OKK Beograd Mirjevo, tada, mi smo tada igrali prvu ligu, i u stvari, mislim da smo bili prva B. Ali u svakom slučaju, dešavalo se da prvoligaši odigraju te neke utakmice sa najlakšim protivnicima, to je sad nemoguće, i faktički jedini mogući moment da se susretneš nekim ovog kalibra jeste final, završni turnir, i evo to je Hercegovac uradio na najbolji mogući način, verujem da su dobili čestitke svojih kolega iz Partizana, to je Vojvodina uradila, evo ih u polufinalu, sutra igraju rasterećeni protiv Partizana, kao što će Čačak igrati protiv Zvezde i sve je simpatično. I naravno odmah se poteglo pitanje kome treba ABA liga kad evo ove ekipe. Evo potižem ja to pitanje. Pa, al zar nije ovo recimo pokazna vežba
gde izgleda kao da, da može tu da se sastavi da. 10 do 12 timova. Da, ja to sam od uvek mislio. To sam od uvek mislio, imao sam taj predlog da bude savjetna liga. Ali izvini, dešavalo se ranije u kupu da neko nekog ubije 50-60 razlike. E, to sam teo da kažem. Moment u kojem se dešava ovo što se dešava nije zgodan. Zato što Dubaj najavljuje veliko ulaganje u ABA ligu. I sad, ko će toga da se odrekne, ne znam, na uštrb nekih dobrih rezultata nekih timova koji nisu sastavni deo ABA lige. Ali jeste pitanje koje muči sve, zato što su, a ja ću proći posle igrače zajedno s tobom, samo da podsjetim ljude ko su ti igrači i kako se desilo da pojedini od njih prosto budu samo odjednom skrajnuti. Igrači mnogo, svih ovih klubova. Vidjet ćeš mnogo reprezentativaca. Aha, da, u Vojvodini. U... mnogo reprezentativaca od U16, U18, U20, koji samo nisu imali sreće. Možda sluha od nekih klubova, možda se neko razvio kasnije, možda neko nije pružao svoj potencijal tada, ali definitivno svi momci koji su želeli nešto da dokažu i danas su to i pokazali. Tako da krenut ćemo naravno i od utakmica od juče, ali generalno kažem utisak o kupu poprilično dobar zato što je to ona draž koju donosi. Znaš, dosadno ono kad gledaš ovaj bolji pobediće, ovaj bolji pobediće i od toga nema ništa. Mislim, nema ni draže, nema ničega. A vidjet ćemo i Partizan sa ipak konkretnim protivnikom, a vidjet ćemo i Zvezdu sa konkretnim. Nisu nezasluženo tu. Dakle, pokazali su zaista pristojnu igru. Da mi je neko rekao da Vojvodina može da ubaci 100 poena bilo kom ABA ligašu, taman što mega igra na taj način, ali svejedno to treba da se potrudiš i skidan kapu svakome ko na bilo kom nivou košarkaškom ubaci 100 poena, to nije ni malo lako. Tako da, eto, taj momak je pritom radio u okviru selekcija. Isakov? Da. Da. Bio je uključen u rad sa selekcijama, eto, jedna divna stvar za njega. A kažem, pričat ćemo o svim utakmicama, u svakom slučaju, ajde da počnemo, samo vidite neke dve lopte ovde. I sad ja da dam jedan uvod, zaboravio sam naravno da ih donesem prošli Gandhi put. Gandhi, zoomiraj. Ja se vidio loptice, imate Zvezdinu i Partizanovu. Fora u lopticama je što su unikatne. Dakle, ovo što je napravljeno, što je napravio sad, pazite ovo, Srba Kuzmanović, ej. Ja, sve rođaci, evo te, neverovatno. Kako neki Spasovski ovde se pa ne umuva da donese nešto. Zato što mi imamo kvalitetne rođake, razumiješ? Kuzmić, Kuzmanović, Kuzminske. U svakom slučaju. Hoćeš lopice da pokušam ljudima? Da, da, uzmi je u ruke. U svakom slučaju, Srba nam je napravio, zbog našeg podcasta koji prati, ovo pravi njegov otac i to su loptice koje skakuću i za ono za kućnu su varijantu. Znaš ono kad niste imali čime da ubacujete u koš? Pa čarapam. Pa čarape, tako je. A ovo je sad loptica koja može da se pravi po izboru kako god želiš. I on je napravio sa sastavima Partizana i Zvezde ove godine, potrudio se, sve ručni rad, sve fenomenalno izgleda. Sada je fenomenalno, pod rukom to deluje, da, znači da. Ovo je karton, tako, ali je pod da, rukom to... Da, ali potpuno, iskakuće što je najvažnije i da. Zaista... I stvarno ručni rad, da se ovo svako je uložio, odnosno čovjek je uložio ovo tako prilično je. Sebe. I da ja sad, pošto ja znam priču kako je do toga došlo, a nemam Srbinu dozvolu da je prenosim, u svakom slučaju radi se o porodičnoj priči i oni to prave iz jednog velikog zadovoljstva pre nego bilo šta. Cena tih loptica je potpuno nevažna, zato što je nama Srba poklonio dve koje bismo mi stavili na licitaciju. Kako će to da izgleda? Ja ću slikati obe loptice i kad objavim na Instagramu, možete preko Instagrama, jer je tamo najpreglednije, da vidite, da pratite kroz poruke kolika je cena koje loptice i šta je fora, da kad se skupi određen iznos, onaj čovjek koji je želi lopticu, mi ćemo mu je poslati, a onda uplati apsolutno na bilo koji račun, recimo onaj, kako se zove ove akcije koje smo imali? Budi human. Budi human, tako je, da izabere doslovce, da ne bude, eto jednostavno, ako neko želi da pomogne nekom inače, dobit će ovaj poklon. Krenut ćemo od 1000 dinara, zato što eto, to je nešto simbolično za ovako nešto, a mi ćemo naravno od Srbe dobiti nove loptice, a možemo pravimo kakve god. Znači, kogod im se javi, njihov Instagram nalog je balisimo. Povlaka IG. Ima neko S, 2 ili to? 2L, 2S, dakle, balisimo. Mi ćemo ga ubaciti ovde, posle ovog podcasta ćemo ga ubaciti u naš hashtag i ostalo, kad budem slikao loptice, pa ćete moći da postite. Zaista, neverovatan izbor loptica postoji i ljudi su pravili šta god, nekom padne na pamet za rođen. Pogledaj ovu lopticu sa junacima iz Looney Tunes. Fenomenalno, samo da pokazuješ meni, pokaži u kameru. Gandiju. Morate da platite da bi to videli. Ne mogu sad svima da pokažem. Ne mogu ja sad svima. Tako da, pogledat ćete kad budete bili na Instagram nalogu, jako je simpatično. Srba, naš verni gledalac, i poklonio nam je ovo. Dakle, sve sam objasnio. Naravno, ako neko preko
YouTube-a želi ili preko maila neka pošalje, ali ovde možemo u realnom vremenu da pratimo. Zaista je najjednostavnije i da vam ne pričam koje su komplikacije to kad bi stvarno ozvaničili i napravili licitaciju, to je neki zakon. Da, znaš šta je problem, mogu da licitiraju tako kako će ovaj da zna što da 1500 dinara da ovaj dao 1003? Na Instagramu, zato kažem na Instagramu, idu poruke po redu. Aha. I svaka će izlaze. Javne, da. Dobro, sve su nam javne. I svaka će ti izađe sledeće. Dobro, znači može to da funkcioniš. Može da se funkcioniš. Ako ništa drugo, mi želimo da nagradu, to jest ko bude to dobio, da objavimo u ponedjeljak, zaključno u ponedjeljak u 9 sati. Dakle, ima... Dakle, vrlo jednostavno, da, licitirate i onda do ponedjeljka u 9 sati. Taj onda uplaćuje direktno, ali tako, na nekakvu... Taj izabere, tako, i samo nam pošalje. Ništa nama, ništa verovati, preko naravno. Nas. A mi njemu šaljemo lopticu, da, ili dođe neka, po lopticu, neka uplati, uplaticu neka slika, čisto da eto znamo da je to otišlo na dobro mesto i ništa više od toga, jer mislim, a mi ćemo poslati gde god da se nalazi ovaj dobitnik. Aj, samo sa Papua Nove Gvineje, tamo je malo frka. Ili Madagaskar. Ili Madagaskar, baš, onaj jedan gledalac što imamo sa Madagaskar. Ima jedan, Madagaskarčani. Ništa, ljudi, vidite, ovaj podcast nas je zaista sve zajedno zbližio i ogroman je broj ljudi i ono što nas posebno raduje su ovakve akcije, dakle, gde je skroz humanitarno. Preko vas smo mi uspeli, da kažem, da se spojimo sa mnogima i da zaista učestvujemo u mnogim humanitarnim akcijama. Imali smo i one i Dan Adi, imali smo zaista mnogo, mnogo, da kažem, tih lepih događaja i to je, da kažem, nekako i poenta svega ovoga. Tako da hvala vam, nema šta. Mi ćemo sada da pređemo na neke tehničke stvari, dakle, da vas zamolim da budete uz nas i kroz te lajkove i da lajkujete sada i da onda se subscribe-ujete. Prešli smo 35.000 subscribera, što je zaista fascinantna cifra. A hoću da vam najavim nekoliko stvari. Dakle, prvo mi ćemo raditi podcast večeras, družit ćemo se minimum 2 sata i onda ćemo se družiti u subotu posle finala kupa. Dakle, verovatno je to meč između Zvezde i Partizana, ne verujem da mogu da se desi neke iznenađenja sutra, ali... svakako će to biti odlična završnica kupa i mi ćemo, dakle, u subotu 9 pratiti to i onda se svi zajedno videti ovde negde sigurno posle 11, zato što ako bude derbi to će biti svega i svačega i potencijalnih prekida, nažalost to tako ide, dakle to nikoga ne treba potreći, da iznenadi. Ali mi ćemo biti tu u kraju da budemo spremni čim se završi. Tako je, da bez brige, mi krećemo odmah po završetku kupa, nadamo se da će biti sve sportski, što se kaže. I u narednom nekom periodu sam nam se najavili neki gosti, imamo neke kombinacije, tako da će biti zanimljivo. Znate da smo u poslednje vreme imali Marka, Darka, naše drugare. Te Narka ćemo zovemo. Tako je, sad ide sad je iz Žarko Dara. Će biti sledeći gost, definitivno. Da. I onda Doni Darko dolazi, ne ovaj naš Darko, nego Doni Darko, ali znate šta je fazon, što imat ćemo sada ove prozore i eto tu će biti malo prostora možda i za neke priče, da ne moramo samo da se vezujemo za Zvezdu i Partizan. To će nam praktično biti prva pauza bez Zvezde i Partizane, znaš? Da. Nisu imali ništa od avgusta praktično, septembra. Tako da, bit će zanimljivo. Ovde je jako dobra ekipa, dakle, evo skoro 1000 ljudi u live-u, tu je naš Deki Tomović koji je sa nama zaista od samog početka i redovan je tu. Tu je Jelena, tu je ekipa. Evo sad ćemo malo da vidimo i šta vi pišete. Kaže, Luka ispoštovao bradu. Pa normalno. Dakle, tražili ste Šabas bradu i tražili ste da probam bik. I probao sam bik. Znate kako je ovo juče bilo? Komaćija guza. Ovako sad malo je hrapao. Ali bik je odličan, tako da nema šta. Stvarno su ovi ulošci kad se menjaju, mislim, nije uopšte identično svemu ostalom. Zaista i... Hvali da ovi... Ne, zaista kvalitetni i prosto klizi. Ovo, ja isto koristim kad skraćujem, ne pretrano često, ali... Zamisli da koristim uskroz, da? Ja čak razmišljam da uopšte više nemamo brade, nego da budemo glasni na svaki dan. Ko naši djedovi što su se bre svaki dan brijali, tako da vidim. Pitao, kaže, Luka, si se to ošišao, čudan si. Nisam čudan, nego samo nemam onu bradu sa strane, tako da zbog toga sam malo drugačiji. Čudan, može da se kaže. Kuzmi, imamo problem s Gandijem. Gandija ovde ljudi vole, pišu samo njemu, veličaju njega. E, kad bi ga znali. A? Da. Moramo da tu da menjamo nešto. Ispričaj mi, ima nešto o Gandiju što ne znate. Ako hoćete da ga vidite, onda će u jednom trenutku doći da nas prekine ovde fizički. Ma to može jednim dugmencetima. Tako, Gandij? Gandij, ali tebi lepo s nama, ajde reci. Ali iskreno. Niko te ništa nije čuo. Evo, nije uključen mikrofon, ja ti kažem. Ja sam uključio vama, dosta je mikrofona za danas. Gandij, dosta, Gandij, hvala ti. Što mi više njega, onda će ljudi više da ga vole. Bolje da ga sad presnijemo neku svetlu. Ne, najbolje njega da vole. Dobro, kažu ovde, gde ste family? On isto u Nišu, moraju da se pojačaju donacije.
Nemojte, brinite za donacije, nismo u Nišu iz drugih razloga. Ja radim tri prenosa dnevno na sport klubu. Ne želim se, samo je to činjenica da je tako. Kuzma nije otišao iz kojih razloga u Niš? Nisam, imao neke obaveze i nedelje. Ne mogu da se vratim posle utakmice. Ne mogu čak fizički ni da jedem posle utakmice, realno. Kuzma mora da jede pred spavanje. Pa nije, zato što je strahovita je ovaj gužva i prošli put kad sam bio, nisam mogao da jedem, jeo sam tek kad sam došao kući. Ja bih išao u sve te teške ovaj, prepreke, ja bih otišao, ali radim sutra Nemce, radim Australijanca, radim neke, imam, vidio sam da na raspored imam sve i svašta, a isto tako i za vikend, tako da stvarno je bilo želje da odem u Niš, sada šalu na stranu. Biće možda prilike neki drugi put, ako zna, možda se ja i Kuzma nešto složimo. Pa a ja, možda odemo samo nakon ja, na dan, da. Tako je. Nikada ne znate. Da, ima još mnogo lepih poruka, ima mnogo lepih komentara. Kuzma, šta očekuje od derbija? Ajde, pričat ćemo sada. Pričat ćemo sve, da. Ovde nas Semir pita, odnosno kritiku, nešto nikada ne počećemo na vreme. Nemoj Semir da si na kraj srca. Krali smo sad na vreme, a Gandhi? Minut dva. Krali smo u devet. Tačno u devet. Tako je. 10. Fahrudin. Jedina komisija 10:00. Evo ga, Branina Stefan kaže, čuj kasnije, treoli minut kasnije, bolji da. Nego, pa sad neki drugi, vjerojatno, podcast. Fahrudin nas pozdravlja iz Frankfurta, imamo pozdrav iz Gajdobre, Gianfranco Fizichella, nadamo se da je autentičan. Stari ga i dobro. Da. Virtus ispao iz italijanskog kupa, a koliko vidim i studentski centar je pobedio. Jeste, izgleda da jeste. Budućnost, bilo je 70-65 nekoliko sekundi pre kraja, ako sam ja dobro video. Da. Tako da ovo kup takmičenje, odnosno, vratila se budućnost, igra se produžetak. Eto ti. Da li je moguće ovo? I budućnost vodi. Eto ti. Ne, verovatno. Nije da navijamo za studentski centar, samo ovaj, generalno volimo iznenađenje, onako je to u kupu barem simpatično. Dobro, kad Kuzma pominje FNP, da li misli da je bilo promila šanse da pobede? Pa dobro, ovakvih utakmica je bilo zaista gde je tako da kažem egal do kraja. Naravno da tu može neko nešto da zameri. Evo, pitaju te, Luka pita Kuzmu, komu je juče javio da je njegov polurođak razbio juče? Ko ti javio to? Ko mi je javio? Ti javio neko na Instagram, Aca Jovanović ili nešto, nije? Ne, neko je pisao, ali dobro sam utakmicu. Aca, da. Treba odvojiti par minuta za Luku Aševića. A, jeste, Aca Jovanović, da, s njim sam u komunikaciji, jeste. Ali Ognjena Kuzmić je veliki respekt prema Zvezdi i samo je spuštao loptu vamo, dobro. Utakmice koje Luka prenosi, kaže Luče kapitan 3+, u najvi, jeste Luče, stalo neki golovi, stalo nešto neizvesno. Luče je malo pre napisao da je neko ovde, podsjetio nas je, da je neko ovde u prethodnom podcastu napisao kako Čačak dobije i kako je nameštena utakmica. Eto, vi koji dobijate free betove, da ste stavili 1000. Nadam se da ste svi stavili na to, pa da. Ali ovaj šal na stranu, zaista veliki uspeh. Pričat ćemo naravno i o tom meču i nema šta. Pa i sad ovo, hoćemo pola za koga glasate? Prvi Gandhi, drugi Kuzma, treći Luka. Ja ne sam taj pol dao, ja ću zašto na trećem mestu garantujem. Neki moj, ja ne znam. Ja ne bih smjelo. Dobro. Pozdrav iz tople Budve, napred Partizan. Budva i Bečić je poznati po dobri Partizan zajednici. Jel može negde da se vidi koje utakmice prenosiš Luka? Pa ne može da se vidi po tom rasporedu, imam ja plan. Mogu ja da vam kažem, eto, to je jedina varijanta. Dobro. Kuzma na gostovanja mora da se ide, kažu ti ovde. Kažu svašta. Svašta, daj to svašta da čujem. Kako je to zvučalo kad je Kuzma pričao da menja uloške. Da, šta si rekao za uloške ove? Rekao, ulošci su odlični, baš klizi. Jeste, klizi. I neko samo da je čuo taj deo kod nas. Ba, sećić, pa nek sećić. Da. E, ajmo malo da se vratimo na to šta se dešavalo. Na to šta se dešavalo. Šta se dešavalo na utakmici. Prvoj utakmici Borac Čačak. Možemo krenemo odatle, a? Gde si krenuo, bre, vidiš kako lepo ovde klizimo. Lepo klizimo. Kolibrijači, klizimo onda. Kroz ovo. Onda neću o toj utakmici. Si zapeo s tim Čačak? Sad ne bi pričao. Čekaj, naćemo ti sad Čačak. Šta si zapeo za Čačak, bre? Čačanski derbi. Dobro, ajde. Posvetit ćemo se, naravno. Šal na stranu, u 17 časove juče je odigrana utakmica Borac Čačak 94 i utakmica koju je, čini mi se, Čačak prelomio u toj trećoj četvrtini gde su odigli jako dobro, 64-73. Ja moram priznati da neke momke iz ovog Čačka ne znam, da nisam čuo za njih, dakle nije me sramota. Neke sam naravno upoznao ranije kroz neko praćenje.
Kuzma, ajde da vidimo uopšte koliko smo znali o tom timu, koliko smo ga pratili, koliko je on bio u drugom planu. Đorđe Misić ih vodi, dakle to je, da kažem, dobro poznato ime. Čačak 94 je ušao u ovaj meč kao outsider, to u nekako u kup mečima, ja mislim da može da bude dobra stvar, da te motiviše, ipak je utakmica jedna, ipak ti imaš, kažem, motiv da se dokažeš, tako dakle, je. Definitivno je ovo prava prilika da se i naprave ovako neke iznenađenja, tako da ja moram priznati da me nije previše iznenadilo, znajući koliko Vojvodina u poslednje vreme igra dobro, koliko oni žele da se dokažu, koliko se i ulože više nego prethodnih godina, a Čačak 94 u tom čačanskom derbiju je sigurno neko ko želi da pokaže da nije borac uz sav respekt i svu tradiciju, da ipak i oni traže neko svoje mesto. Tako da, svaka čast. Ili moguće, Kuzma, da je kod tih igrača motiv veći nego kod ovih, recimo, posebno stranaca koji igraju i nemaju baš sve ne, šta je. Stranci su tu profesionalci. Možda ne mogu da ukapiraju šta je bitno, ali ovdje imaš jedan rivalitet gradski. I oni prosto, ne mogu kažem da se mrze daleko od toga, ali prosto žele pokažu ko je bolji, što je potpuno legitimno. Borac godinama već slovi za učesnika ABA lige i sad ti se ukazala prilika da baš u direktnom duelu koji se ne dešava često pokažeš neki stav, nešto da vredi i mnogo je lepo kada se to desi. I mislim jesi da su... imao još neki gradski derbi osim Zvezda Partizan u svojoj karijeri, a da je bio onako, da kažem, značaj? Imaš jedan od luđih gradskih derbija je bila Zastava i Radnički u Kragujevcu. Njima je bilo svejedno ko je u kojoj ligi, samo da se samo jedan i drugi pobedi. Ja, ti kada si igrao, si imao nešto pa kao gradski derbi hoćemo se dokazati. Zato što pa u Beobanci nama je bilo bitno pobediti u Vojvodinu. Mislim, nismo bili, ali Vojvodinu smo demoliravali. Tako da nam je, naravno, da nam je stalo, zato nas i nisu baš preterano voljeli. Ali Vojvodina, i dan danas ne voli. I danas. Ali ovaj, tako da jeste, ima tih u kojima sam ja učestvovao, pa eto, Beobanka, mnogo je beogradskih klubova. Ovaj, BFC je tada upao u 32, a glavni konkurent je Vojvodina u gradu. Posle toga više nije bilo, u Podgorici nije bilo konkurenata, u naravno Beogradu je bio Partizan i to je potpuno normalno. Tako da, ali bilo je, kažem, tih gradova. Ti znaš da je u jednom trenutku Novi Sad imao 5-6 ekipa između prve i prve Beli. To je prosto nevjerovatno bilo. Pominjao si, čak si jedan da, i pominjao čak se Novi Sad. Da, čak sam i pristin svih, da. Tako da, eto, to je i sad se pojavi neki Čačak i to je motiv više i sve oči uprte u njih. I sad pogledaj, vrlo interesantno. Ajde, Segu i Franklin koji su stranci, pa razumeli su da je to bitna utakmica, možda imaju premije i tako nešto. Ovaj Franklin 23 indeks, mislim, odigrao je 37 minuta, Segu 35. Međutim, vrlo interesantno, eto, taj momak koji je takođe iz Čačka, Uroš Čarapić, inače momak koji je, ja mislim, pred svetsko prvenstvo otpao. 2016. mislim da je otpao ili 15. sa spiska kao 13. 14. 12. 13. 14. I eto, on je iz Čačka i vidiš odigraju utakmicu sa 17 poena 6 od 7, 1 od 3 jedino je malo trojke promašivo, ali hoću kažem velika želja je bila kod njega da pobedi upravo ekipu iz svog grada. A što se tiče Čačka 94, ima jedna interesantna priča. Ne znam, naravno, sve igrače, znam ko je Stajčić, Miloš, i znam ko je Pešaković, Nikola i tako dalje, oni su malo poznati, ali Stajčić, Miloš je vrlo specifična stvar. I sad ću ispričati nešto što se desilo kada je U16 išla u Kaunas, on je postigao 13 poena, imao indeks 17, 25 minuta igrao, 612 je šutirao, 609-2, 0-3 za 3. Pazi sad ovo. Profesor Trunić povede Stajčić zato što je neverovatan borac. Neverovatan. Jer su u tom periodu 7 igrača je otkazalo u 16. Tu govoriš o kojoj generaciji? Nije važno. Kako nije važno? Pa ne moram, pa nije, da prepoznaće se, nije važno. Ali bitno je da sam bio u savezu. I profesor mi kaže, ja moram pozovem ovog dečka. Jer on je to što jeste. On u tom trenutku ne može donese ništa reprezentacije u smislu takmičarskog nivoa. On se baca, on skače, on sve radi. Njegov izraz lica ti govori da on hoće da bude još bolji. Prosto ima neka faza razvoja. I onda mu jedan od saigrača rekao da od saigrača da ga čudi što je on uopšte tu jer ne zaslužuje da bude tu. Pred svima ili onako u sobi? Onako njemu. Pa u autobusu. Znači, šok za sistem.
E, taj dečko je danas odigrao možda verovatno najvažniju utakmicu u svom životu, juče, pobedio taj borac, igraće protiv. A ovaj buraze što mu je rekao, gde on? I on se dobro kotira, nažalost. Ozbiljno? Da. Daj Gandhi, pusti reklamu da mi kaže ko je. Brada vam raste svaki dan. I zato se brijete svaki dan. Novi Big Hybrid Flex ima zamenjive titanijumske oštrice za ultra glatko brijanje. Brada? Brada? Ah. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Tog događaja, onda kada se to desi da ovaj dečko uradi upravo to što je uradio, onda meni neka je to jedna, neka nema više boljih, neka bilo šta, ali dečko postoji, igra i svaka mu čast što je izdržao sve te neke stvari, mnogo je to loš osjećaj kad vam se desi, sigurno treba biti mnogo jak u tim godinama. Ali eto, i vidio sam ga par puta negde, javi se uredno i ja njemu i drago mi je evo što je danas, to jest juče odigrao tu jednu utakmicu, da je vodio svoj tim do pobede nad, ajde da kažem, uslovno rečeno favoritom, ali eto, to je jedna lepa pričica koja mi se mnogo dopala i drago mi je da sam podelio sa vama. Lakić Stefan, vidim da je reprezentativac Bosne i Hercegovine, odličan, 37 minuta, 19 poena. Amerikance ne znam, nisam imao prilike da ih gledam. Trey Alexander Pulam, 11 poena za 35 minuta i tako dalje. Tako je, statistiku možete da vidite i... Pulijem ovdje kod mene stoji da je Srbin. Grojić Petar je dao 20 poena. Pogledao sam godište, ne mogu da kažem da mi znači nešto taj uzrast, zato što mislim da nije bio na tom nekom širen spisku, ali eto, drago mi je da je i on odradio fantastičan posao i vodio svoju ekipu do... Pa, znaš kako, to promeni nekome možda karijeru, možda promeni neki pogled na košarku, na život, na sve. U svakom slučaju, Grojić, pa ne piše da je rođen, ali deluje mi da je odanle. Da, Grojić 4 trojke je dao i da. Onako 2 promašio, Grojić jako dobar, Lakić sa odličnim procentima šuta, Stajčić, što Kuzma kaže, jedan dobar double-double učinak, dakle, da. Zaista onako respektabilne na statistike jednom nivou, na utakmici tako, za malo broj poena. Tako je, na jednoj utakmici koja je ipak... No, ozbiljno takmičenje, gde su neka publika koja ne znam koliko često ih gleda toliko ljudi i tako dalje. Važnost je velika jer želiš da ostaviš što bolji utisak, tako da sve mi nekako lepo izgledalo. Red je da pomenemo sve momke koji su prošli dalje, koji će igrati sutra protiv Zvezde u polufinalu. Da. Dakle, Dodić, Gašić, Grojić, Lakić i Pulijam su bili u petorci, Danilović, Dumić, Majstorović, Pantić, Pešaković, Stajčić i Tatić su ostali na klupi, od njih koliko sam vidio četvorica ili petorica mislim da su ulazili u igru. Što se tiče ekipe borca, Segu najbolji statistički, 21 poen, 4 skoka, 5 asistencija, ali 9 šutnutih trojke, mislim da je to mnogo. Čarapić je šutnuo 10, on je bio drugi najbolji strelac u poraženom timu, 17 poena, Manolović je dao 11, Franklinu je poen falio za double-double učinak. Uskoković, čini mi se da Uskoković je onako prilično, da kažem, ne mogu da kažem neopravdava očekivanja, ali kad kažeš Uskoković, ti ipak očekuješ što očekuješ pre 2 godine bio, da kažem, u Zvezdi neko ko je trebalo nešto da pronađe neki svoj. Međutim, 4 poena, 0 od 5 za 2 od 10. Oni su sigurno gledali njega, jer on je jedan od bitnijih igrača. I, na primjer, on protiv studentskog centra pre neki dan, ono što je zaboravljeno, dribling jak, brz, naskoči na penal, buće dvojka, op, iz ćoška trojka. Just. I onda nešto što mora da nešto što prosto mora da uđe jedna kontra, gdje dozvoljava da ga stigne, kako god daje, i lupa rampu, jednostavno na tom nivou, nije on više klinac, nije ono kao ispod 20 godina, jednostavno nikako da napravi jedan kontinuitet, jednu sezonu sa kontinuiranom dobrom igrom. Pa evo i sad, mislim da su neočekivano, zaista mislim da su u šoku što su se već vratili sa kupa, a ne znam da li je borac 94 rezervisao sobe taj dan. Piše ovdje Grojić došao iz Zarilja, jako lepo ovdje šalje. Da, znam da je iz Zarilja, ali ne znam, samo ja ne znam odakle on u smislu, nismo ga pratili kroz selekcije, vidio sam da je iz Zarilja. Johan Musić nam je donirao, hvala puno Johane. Luka, uvedite brutality u chatu. 4 minuta pauze ako se Gandhi slaže. Gandhi, da ta postoji mogućnost, na taj kraći standby. A ne, ovo mislim brutality, 4 minuta pauze povedao sa nekim drugim. Ali koje su ti opcije za kažnjavanje? SC Derbi osvojio. 5, 10,
81-80. Eto ti. Eto. Gubili su 80-76, tako da na kraju ipak... Eto. Pišite vi ovde da je nešto bila neka krađa, da je nešto bilo čudno. Ali lepo što je interesantno u produžetku, poen razlike, nismo gledali naravno zato što smo ovde, ali ispratit ćemo da će Bog. Kuzma, je li imaš nešto da kažemo o duelu Borac-Čačak ili nemamo? Sem da je to draž. Čačak ćemo da predstavimo i sad kad budemo još pričat ćemo o meču Čačak-Zvezda. Tako je, da. Ali da, sem da je to taj neki, ne neki, nego taj Segu u dobrim brojevima, zaista lider ekipe, Manojlović Nikola koji je pogodio protiv studentskog centra 4 trojke, evo i danas jedan od trojice juče jedan od trojice dvocifrenih, tako da i šut iz igre 4 od 4 za 2, 1 od 1 za 3. Da. Ima tu nekog potencijala, ali kažem, verujem da su u šoku, mada otišlo ih je 9 i ja ne znam šta se dešava mislim, jako ih malo ima, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tasića nema, tako? Da. Ne znam zašto i nije ni važno, sad gotovo prošlo je, ali drago mi je da sam se setio Stajičić Miloša i drago mi je da je odigrao dobru partiju. Veljko Mladenović kaže, pozdrav iz Soko Banje, posle svake utakmice vas slušam, da bi mi bilo lakše, da bi mi lakše pao poraz, ali kada Zvezda pobedi, mnogo sam više srećen, najjači ste, hvala puno, mnogo lepih poruka i nemojte zameriti što samo neki pročitam, ali evo sad imamo ovu pauzu u praćenju, odnosno u komentarisanju ovih utakmica Kupa. I sada prelazimo na drugi meč, duel između Zvezde i FMP-a. Zvezda dobila 80-75, očekivano, možda neočekivano da je bilo toliko neizvesno. Najbolji u Crvenoj Zvezdi po broju poena je bio Nedović i on je dao 20 poena, ali Kuzma, eto ti si pomenuo Kuzmića koji sa druge strane za FMP dao 18 poena i 15 skokova. Kad imamo jednog igrača koji ima takvo iskustvo iza sebe, koji možda nije bio ključni igrač ili neko koji je jako bitan u rotaciji i u Golden State i u Realu, ali čovjek osvojio Euroligu, čovjek je osvojio NBA ligu. NBA ligu, da. Bio je reprezentativac. Odradio mnoge stvari, prošao onu nesreću, kaže. I ovo što je igrao sada je zahvaljujući ozbiljno dobrom treningu. Dakle, nije on ubacivo neke tako lopte je, zašto... Da kažem. Dakle, on je neko ko ovo može tako samo uz jedan ozbiljen rad. Pritom, i vrlo vredno radio i u Zvezdi čitav period. Ali sam mi reci, kakav motiv, je li poseban motiv potreban da bi ti u ovim godinama, posle svega, pronašao tu snagu da odigraš ovako? Zato što ja stvarno mislim da on nije izašao i sad ću ja da pokinem Zvezdu, nego je stvarno bio potreban timu. Tako je. I za tim je uradio sve što je. Tako je, i zato ispalo tako kako jeste. To, taj pristup uvek vodi nečem pogrešnom. Ja mislim da mogu da kažem da negde donekle poznajem kakav je on tip. S obzirom da ste rođaci. S obzirom da smo polurođaci, da. Kakav je on tip i ta mirnoća njegova i na terenu nikada nešto namerno, nikada nešto nekim da učestvuje u nečemu lošem, je li tako? I ja mislim da je on samo izašao i rekao sam sebi, sad ću njom pokažem da nisam za staro gvožđe. Ne zato što je Zvezda pa će on se sveti ili nešto. Niti je šansa da se on sad vrati. Majo, nego je samo da pokaže ovo što je pokazao. Meni je mnogo drago što jeste, jer imam samo jedno pitanje. Ne, bio je da Darko Plavšić je objasnio je da prosto Sferopulos, i ja to potpuno razumem, i voli drugačije centar. Nemam ništa protiv. Meni je samo žao što Kuzmić nije imao šansu realno. Dakle, ja sam za to. Ajde da probam. A zar nije ono što smo pričali da je na treningu vjerojatno čovjek video i da je tu dobio šansu, da tu možda nije se nametnuo, ili misliš da je utakmica... Vraćam se na prošlu sezonu i meni ne objašnjava finale Partizan Zvezda, peta utakmica, kada u sastavu imaš Holanda, za kojeg dobro znaš da u toj konstelaciji i bekovskoj liniji vrlo teško da će ući u igru. Evo, u Hapulu i Stelajvani u 15. Da će ući u igru. Imaš problem sa Lesorom i visokim igračima i nemaš Kuzmića. Jer vidi, Bolomboj je juče imao ozbiljnu muku s Kuzmićem. Ne znaš što je skočni ili brži. Što je visok, koliko čudo, je li tako? Pa Bolomboj kad napravi fintu, a Kuzmić stane, on mora da izbaci neki desni backhand, što nije nešto što je navikao trenera. Pa je Bolomboj puno puta promašio. Međutim, zaista ono što je uradio u tih 15 sekundi, jesi vidio ono? Yes. Rampa pa zakucavanje. Mislim da je to, mislim da je to prelomilo utakmicu. Sa dve ruke rampa, kukulele. Kako je skočio i u kom momentu i onda onu loptu koja izlazi iz koša vraća u koš. E, da se vratimo na Kuzmića, mislim da mu je, ajde ne kažem pao kamen srca, nego mislim da mu je puno srce što je odigrao ovakvu utakmicu. Otuda me i čudi da je FMP ipak u ovoj situaciji u kojoj jeste, jer su juče pružali zaista, ne samo Kuzmić,
mislim pre svega na malog Šaranovića, jeste. A Voju Stojanovića dugo nisam gledao, on je takođe bio deo reprezentacije Srbije na svetskom prvenstvu 2015. godine na Kritu, Bućan je vodio. I da me ne shvate pogrešno, isti onakav pristup igri. On nije imao dobro telo, on je imao i rezon, ali prelazio je okvir, on pogleda šut, 2 od 9, 2 od 9, da. nije to malo, i onda taman da dve trojke, onda treća ne dođe do koša. E, tu, kao da nije iskoristio sve ove godine da u tom segmentu malo uvede sebe u nešto, pritom vrlo moćan kad uđe u reket, video si kad obilazi, ali prosto uz toliki broj šutnutih lopti mora je da bude i bolji procenat i Železnik bi bio konkurentni. Ali drago mi je što se vratio na parket, drago mi je što je ponovo tu, nisam ga pratio kad je otišao u Italiju, imao je veliki problem sa povredom, međutim u to vreme odličan šuter u ćošku, vrlo strpljiv, vrlo fizički jak, on je ovako izgledao i pre koliko god ima godina, sad je 96. ja mislim, možda čak i 7. Ali u svakom slučaju, zaslužena pobjeda Zvezde kad sve sabere, naravno pojavljuje se snimak one trojke, ne znam šta da mislim o onome, video sam je jednom i to na ubrzanom, na regularnom snimku, sudije se nisu javile i sad razmišljam ovako, ja sam sudija i hoću da pomognem Zvezdi. I tri puta u reketu sviram faul na Kuzmiću, koš vazi. Ne moram uopšte da dunem. Mogu se pravim lud. A onda ono, ne dunem zato što mi tako došlo. Ne znam, vi ocenite da je bio kontakt rukama, jeste, koga je inicirao. Kako Kuzma priznao da kaže, ja sam sudija i hoću da pomognem Zvezdi. On govori sada... Ja kažem da sam sudija i hoću da pomognem, ne bi pomogao na nečem toliko vidljivom. Ali stvarno, nemam šta da mi deluje. Ne znam ko je inicirao kontakt, vrlo prosto. I da postoji usporeni snimak, onda bismo znali. U svakom slučaju, sudija nije svirao, Zvezda je pobedila, otišla u polufinale. Davidovac bi odličan, ja volim kad je odličan. Sad igrač, pita ovde, znate koliki je niz pobjeda Zvezde protiv FNP? Pa mislim da je 39 pobjeda za redu. A što se tiče igrača, ajde malo da se zadržimo na FNP-u, zato što mislim da Šaranović pre svega... Ajmo, tako je, Šaranović. Šaranović je dao 17 poena, bio drugi strelac iza Kuzmića, šutirao 8 od 11 iz igre, 7 od 8 za 2. Mislim da je on imao baš taj motiv, za razliku od Kuzmića, hoću da se dokažem, da vide da su u Zvezdi da je trebalo da me primete. On je jedan od te trojice igrača koji su prešli iz juniorskog tima Zvezde u FNP, Luka Vudragović i... I želi da se vrati, tako je. Tako je, i kako tebi izgleda sada to? Je li to recimo sada, ovo što si vidio Čaranović, je li to nešto što može... Da dođe na nivo Lazarevića, recimo da je njega kao primjer, ne mislim ništa loše, ili vidiš da tu ima još mesta za napredak i za nešto više. Zato što mi se sećamo Gudurića koji je bio nekoliko godina u FNP, onda je dobio šansu u Zvezdi i jednostavno eksplodira. Za 2-3 godine postao jedan od najinteresantnijih igrača. Jeste, ali zaista bih to 95. izvukao iz svih konteksta. Znači možda Teodosićevo godište, pa onda 95. jer su zaista bili fantastični, svakoga koga spomeneš, možda se neko ne seća Zagorca iz tog perioda, da što je ostalo negde ono sećanje iz Partizana, ali on je bio fantastičan prosto na nivou Gudure, prosto jedan na dvojici, jedan na trojici, pa ti nije dobro. Apić 5, Davidovac 4, Rebić i Jaramaz 1 i Kečevi, dakle, mislim, plejada igrača koji danas igraju u ozbiljnu košarku. Gudurić se izvukao iz toga, možda i otišao najdalje, jel tako, zato što je bio u NBA. Jokić nije učestvovao, tako da bili bismo sigurno još jači sa njim, ali u svakom slučaju Šaranović najavljuje to nešto što sad se postavlja pitanje. Sad mi treba donesemo neku odluku, imamo ga, tako, može da se vrati u Zvezdu, i sad je jedna varijanta, da li da sedi, da se bori, ili da igra negde još 35 minuta FNP ili bilo gde. E, to su sada ono uvek problemi. Da li možemo da dozvolimo sebi kao klub da promovišemo jednog igrača koji ne možeš da gledaš sad na uzorku jedne utakmice, ali zaista je sve to izgledalo jako lepo. Da li vredi, da li ne vredi, i to ti se onda sve vrati na onu čuvenu priču Ali Cence kad kažeš ok, sad ovog možemo dve godine da pravimo, ne ono za dve utakmice. Tako da Šaranović je istakao tu neku kandidaturu, vidjet ćemo. Piti ovdje za Stojanovića i Stepanovića koji su juče odigrali takođe dobro. Jel si vidio možda još nekoga koji ima potencijal? Stepanović, da kažem, Stepanović je bio obožavan igrač od velikog broja trenera u mlađim selekcijama.
on je imao taj problem što nije bio još završio razvoj. Prosto bio je tanan. I nema trenera koji ga nije držao u 12. Jer M je levak, M je vrlo neobičan. M se... I on... Mislim smo ga komentarisali tijek, kad smo gledali FNP, da je, pa si ti baš rekao. Tako je. I, on, i sad, ja bih samo volao da im tu konstantnost. Samo to. Sad mu je samo to potrebno. Mnogo je teško, verujem da su to veliki izazovi, ali apsolutno. Voja Stojanović je otišao u nekom nesjajnom odnosu. Nešto se tamo izdešavalo oko papirologije, oko ispisnice, čega god, pa možda postoji, ali Aleksa Stepanović to nema. Nema to sigurno ni Šaranović i zašto da ne? Ako pričamo o nekoj zameni tih igrača koja jednog dana mora dođe, neće ovi večito igrati u Zvezdi, možda bi bio moment da se neko promoviše u tom smislu. Rizikovati, svakako rizikovati. Evo, i videli smo gotove proizvode koje je Zvezda uzela i Partizan uzeo, pa se rizikuje. Sada pričamo o Šabazu Nepiru ili zašto Smith da. nije to možda što se on... Jednostavno rizikuješ, moraš da probaš. Tako da... Naravno da navijam za našu decu, pogotovo sve te momke koje sam negde uspeo da sretnem, Šaranovića ne, ipak je on mlađi, ali to do 2001. godina, 2001. drugog godišta sam manje više znao sve i znao ih i lično i vodio računa o njihovim nekim željama i u kom timu, u kojoj selekciji će biti i edukativni treninzi koje smo pravili, pa što šira baza, pa ih okupimo na jugu njih 15, pa ih okupimo na severu, pa ti onda jednom dobiješ 6 takvih treninga puta 15 igrača, to je 90, iz te baze imaš svašta nešto izabereš, pa se desilo da jedan dečko prođe, na osnovu toga dođe na širi spisak, što je velika stvar i tako dalje, i tako dalje. Tako da, ajde vidimo, očigledno da postoje igrači koji se dobro snalaze i koji obećavaju, dati im šansu je prva stvar koja treba. Gandhi, ajde da udarimo pol. Da udarimo pol. Za koga ste? I sada ćemo staviti 4 ekipe, pošto imamo 4 opcije, to nam je max, stavit ćemo 4 ekipe koje su u polufinalu kupa. Dakle, Partizan, Zvezda, i onda imaš Čačak 94 i Vojvodina. Da imamo baš kako će da prođu ovi treći i četvrti i da li će samo Čačani i Vojvođani da glasaju za njih. Kuzma, ovde jedno, da kažem, potpuno smisleno pitanje. Ja sam mislio to da o tome pričamo. Da li misliš da je ova dobra igra FNP-a, koji je ove sezone, da kažem, onako u nekoliko navrata razočarao, da li misliš da je to pečat novog trenera? Pa jeste, Nikitović ima dovoljno veliko iskustvo. Jeste. I rada i u reprezentaciji, i rada i sa mladima. Tako da uneo je nešto, vidimo ambiciju koju imao, vidjeli smo neke zamisli koje je kamera pratila, vidjeli smo igrače koji to strpljivo slušaju, pogodio je hemiju. Znaš kako, mnogo zavisi od malo modifikuješ nekome poziciju, odjednom ispade da Kuzmić nema ovakvu partiju do skora, tako? Odjednom protiv Zvezde koju Evroligaš baš odigra, a nije onaj momak koji ima 12 godina, pa kao ajde sad ću se napalim, ne znam šta se pali, čovjek igra svoju igru, tako da vrlo je bitno dati nekom poverenje, da mu pokažeš da imaš poverenje i kada promaši i kada ide loše, i kada ispadne iz odbrane, ne, ispadne u odbrane, pa nije sve moguće, tako da očigledno se mnogo toga poklopilo da bi ova ekipa pružila jednu od najboljih partija. Mi da gledamo Železnik u ovakvom izdanju, verovatno bi bio među prvih 6, ali eto jedan nauk, kako se, nauk, ne mogu kažem nauk, nego jedno, da malo vodiš računa o nekim stvarima, da jedan pokazatelj kako možeš da iz jedne ekipe koja je stvarno slovila u odnosu na ono što su radili prošle godine, ne mogu kažem da su isto kvaliteta, ali sam očekio bolje rezultate. Međutim, evo, kraj sezone dođe, Železnik ne znam koliko može da promeni tu svoju poziciju na tabeli, ali ovo je jedna velika satisfakcija, jer sad kad uđeš u slučajnicu i kažeš, jeste videli da možete, onda neki igrač kaže, ej, stvarno ovo može, znaš, stvarno ću da slušam kako treba, stvarno mi se otvorilo. Tako da, eto, lepa uvertira za kraj sezone što se Železnika tiče. A inače, treba spomenuti ovog Rebeca. Da, mislim da pričamo o njemu, ali... Rebec je odigrao nenormalno agresivno. Ja mislim da je u par puta tu kontakt, da li je faul od njega ili faul od odbranbenog, bilo onako baš na ivici. I vidjelo se koliko želi i prosto sam se iznenadio da je dao samo toliko poen. A je li pamtiš njega od ranije, CDVite i svega? Da, on je igrao tako. Da. Odlučio da ima neki poseban motiv da se dokaže. Ima je, on je fenomenalno izgledao, ali 2 od 7 za 3 mi je mnogo. Nije mi delovalo tako dok sam gledao. Međutim, pokretač mnogih akcija, mnogo lepih rešenja. Da nije pronašao mesto, da kažem, tamo negde. Pa ne znam. Gde je smisleniji, ipak Ljubljana,
Kažem, ja stalno pominjem tog Dana Duščeka koji je momak zaista bio fenomenalan i data mu je šansa, odjednom je nestao kao neka Gran Canaria, ne znam gde je sad, i taj Saša Cijani, evo sada Rebec, dakle, ipak su to, da kažem, njihovi igrači koji ako treba negde da se gura, to je kod njih. Pa dakle, znam, ali vidim, možda, možda neki izbor pao na ovu, u smislu razgovaruje sa playmakerom, predsjednik FNP playmaker, direktor, šta je, Filip Čović, je li tako? Možda se znaju od ranije, možda mu je palo na pamet, možda je dobra ideja, možda je dobra ponuda, možda je sasvim zadovoljavajuće sve. Da, ali nemaš pogled, nemaš ogledalo u smislu evropskih utakmica. Nemaš ih ni u Sloveniji, osim u CDVT, je li tako? Pa da, da mi je bio. Ali vidi, tamo se desilo ono čudo sa ovim, kako zove, ovi što je otišao posle mesec dana. Klemenom Prepelić. Da, da, i to je bila misterija, al tako. Znači, nije to tamo, mi sad to gledamo. Kako je to bilo dogovorno ranije, kao da dođe okay, do kada bi je dobro. Okej, okay, ali ovde možda mu smeta broj da. Igrača na spodnjim pozicijama, možda s nekim razgovorom. A kako komentariš ovaj odlazak reditelja Luka Bessona iz FNP? Luka Besson otišao? Što? Snima neki film? Da. Ovo, on je bio neko koji je draftovan i koji je na početku. Ne znam, šta se desilo? On je bio lider i onda sve gore i gore, pada, i odjednom rastanak, sve najbolje mu želimo. Ali to nije prvi igrač, već da ove sezone FNP sa njim raskida saradnju, pritom promenjena dva trenera, dakle definitivno onako sezona u kojoj je sve. Možda jako je teško da se prilagodiš svakom. I možda čovjek koji dođe ne želi se prilagoditi sad on svakom. Jednostavno izvuče ono što ima, u Rebacu je našao to. Zaista mislim da je ovaj njegov učinak juče defanzivni, zaista za svaku pohvalu. Prosto da neko bude toliko dosadan i da toliko bude u nogama, svaka čast. Miloš Žugić donira, i to donira dobro, i kaže sledeći pit. Ajde da čujemo i Lukino i Kuzmino mišljenje u situaciji FNP Zvezda u zadnjih koliko godina. Je li to regularno? Ali ima smisla komentaristi utakmicu Zvezda FNP? Po meni je to prijateljska utakmica. Pa vidi, ja stvarno mislim da ovi momci koji igraju za FNP apsolutno ne gledaju to tako kao što ti misliš ili kao što se misli. Dakle, ne verujem da iko takođe možda im kaže, kao igrate pod ručima. Mislim da su ovi momci juče izginuli. I da je i trener Nikitović stvarno pokazao da je izašao da bi dobio utakmicu bez obzira na to ko je protivnik. Tako da što se tiče same ekipe i ovih momaka, Kuzma, ni u jednom trenutku nismo videli bilo šta što bi moglo da bude sumnjivo. Ja im, to je, da, potpuno tako deluje, ali razumem ja ovu priču i kako je sve to ispovezivano. Apsolutno. Ajmo kontrapitanje. Je li danas studentski centar osvojio kup budućnosti? Je li isti čovjek? I za oba kluba. Jeste, da. Pa kako tamo može se desiti? Ja bih stvarno voleo da je železnik konkurent za vrh. I da bije sve redom. Ali ne mogu da se otmem utisku da unazad, ako pričamo unazad 5 godina, da Zvezda ima bolji tim. Ja stvarno mislim da Zvezda ima bolji tim. I da, ne, naravno, ništa nije sporno. Ne znam, znaš, naravno, ako imaš da već 15 godina prati ista priča i prati ista priča, ne odustajemo od te priče. Prosto ona postoji i postojaće, verovatno. Ali, ajmo principijalno. Ako sam ja protiv toga da budu dva kluba za koje mislim da postoji taj problem, što sam onda u redu da postoje tamo dole dva kluba, u istoj toj ligi? Ajmo da budemo principijalni, kažemo ne može. Ajmo sve veze da pokidam. A bilo je uvek, čak i u španskoj ligi postoje filijale velikih klubova. Pa se nikad nije dovodilo u pitanje. I ja stvarno, ukoliko postoji opcija da neko od tih igrača izađe da bi izgubio utakmicu, to je poraz košarke. Ali mi oni stvarno ne izgledaju tako. Taj Rebac je dao sve što je mogo. Kuzmić, više od svega što je mogo. Voja Stojanović, pa ja mislim da bi mu najveća životna satisfakcija bila da je pobedio Zvezdu. Prema tome, hajde batalimo tu priču, ne znam kuda vodi. Mislim, stvarno je specifična situacija, ajde, tako da kažem, sve stoji. Zbog toga jasno je zbog čega, ali konkretno ako govorimo samo o ovoj utakmici, ja sam ne bih da pričamo u ovom trenutku, nemam problem apsolutno da pričamo inače, ali u ovom trenutku je kup koraća nešto čime mislim da bi trebalo da se ponosimo iz više razloga. Slažeš, Kuzma, dakle, ovo je zaista pokazalo dole da ne igraju samo Zvezda i Partizan i da nije to samo tih pet klubova koji igraju ABA ligu, pošto su dva tima iskola sa pobedila dva ABA ligaša. I onda ovaj tim FNP koji je na dnu ABA lige je bio u egalu sa Zvezdom. Gajdobra koja je, da kažem, nažalost, zvuči odvratno, tri nivoa ispred Partizana, pružila neki otpor, jedno fantastično poluvreme. Da. Zaista smo imali šta da vidimo. Dakle, bilo je, čini mi se da je u sve četiri utakmice bilo uživanje sedeti i gledati. Ja sam ranije rekao moje mišljenje u tom odnosu FNP i Zvezda, a ne kažem ni da u toj prošloj utakmici je bilo nekog, da kažem, neke malodušnosti kod nekih igrača da može da kaže da je nešto sumnjivo.
Ali generalno... E, ali pogledaj, pogledaj Subotićev kontakt. Dečko, pa će pobedi. Da. Ajde vratimo samo, ako ja mogu iz glave da vratim. Imamo Rebecov prodor, imamo Nedovićev promašaj koša. Na dva razlike. Ko vraća u koš Bolovoj? Šta to bila planirana akcija? Ili su se svi sklonili u reketu? Ne verujem da to baš tako ide. Ne verujem da tamo neko uđe i kaže mora. Pogotovo što su to sve momci koji su... Ajde dobro, ajmo ovako. Jel pričamo o Šaranoviću i Stepanoviću? Jel bi ga doveo u Zvezdu da znaš da on ne igra? Dobro, zato što ne želi da pobedi. Jel može on da napreduje negdje? Ja to zaista ne vidim tako. I nikada nisam dolazio sa takvom pretpostavkom. Ali baš nikad. Jer potire sve ono u što ja verujem. Ako neko to radi, a čak je i dokazano, neki su pozabranjivani, je li tako? Neki naši silni. To je za mene, kako bih rekao. Nema gore. I da se kladiš na sebe, ej, pa sutra bi rekao, momci, koliko god hoćete uplaćujete. Idem da pobedim i kladim se na sebe. Ne, koliko je to šmekerski. Se kladiš da izgubiš. I tako. Što se tiče strelaca, Zvezda je juče, dakle, imala najefikasnijeg Nedovića koji šutirao iz igre 7 od 17, dao 20 poena, 3 skoke i 3 asistencije. Davidovac je dao 15 poena, Kuzme, ali to možda znak da Davidovac može da odigra bolje? Ili misliš da je ovo samo jedna epizoda protiv FNP i da ovo, prosto, vidiš nešto novo u njegovoj igri, vidi, opet, osim što je pogodio dve trojke? Od 6 lopti je pogodio 4, da. To je ono što od njega traže, nikad od 10 da pogodi 8. 5-8 je štiro slobodno bacanje, što bi trebalo bolje, malo bolje. To je ono što od njega, što sve nas najviše nervira, ta slobodna bacanja, jer je uvijek bio siguran u tome. Ovo sve ostalo odlično, otvorio utakmicu, ja mislim da on u početku i bio neko ko je najefikasniji, posle Nedović stigao, tako da lepo je odigrao i mislim da će, nadam se da će odigrati na ovom nivou i do kraja. Hanga 13 poena, 8 skokova, Ilić, neko koga su onako svi ispotencirali, 8 poena. Da, Ilić je odigrao tako lepo kad je ušao, tako lep stav je zauzeo, primio loptu u ćošku, opalio, dao. Mislim da mu je trebalo malo to da bude izgunut u drugi plan i da se dovede i Gillespie, da se dovede neki igrači, da tu bude neki promjena i sada kada je fizički dobio šansu. Mislim da je strpljivo ček. Naravno da ne valja za igrača da je tolika gužva i da ne igraš dovoljno minuta. Međutim, on je ušao kao da on igra svaku utakmicu, kao da se tačno zna gde šta treba. I ono hvatanje lopte što je dobio malo koskicu od Hange, pa je nekako malo ublažio taj hvat, pa je spustio u obruč, zaista u odbrani. Napravio je faulove, ali igrao čvrsto. Mislim da je on ostao u miss meču sa playmakerom kada ga je potpuno zaustavio da ne šutne, da li je bio Rebec ili neko drugi. Dakle, dečko koji imao taj pristup, sad ću da pokažem da mogu da igra. A najveći problem njegov, što ne može da bude trojka. Kamo sreće da to može. Kamo sreće da to može. Jago 8 poena, Bolomboj 6 poena i 5 skokova, Gidritis i Mitrović kao verovatno najbitniji igrači Zvezde u ovom sastavu uz Nedovića kada nema Todosića, odigli su nešto slabije, Gidritis za 31 minut 5 poena i neobjašnjivo to da Mitrović, barem ako je ovo tačno što se uklapa sa onim što sam video, Mitrović nije šutnuo iz igre za 20 minuta, znaš? Da, vidim. 3 poena, Lazarević 2 poena i to je to što se tiče Zvezde. Zvezda, rekao bi, da je odmorila neke igrače i da je onako skupila snagu pred meč protiv Partizana, da još malo pomenemo FNP i da kažemo da je ova trojka Amerikanaca, da kažem, prilično onako skromna, ako uzme. Da. Si vidio Amerikanaca? Da, ništa spektakularno. Roberts, 1 od 5 iz igre, Foster, 1 od 9 iz igre. Ali gledaj samo koš, ti vidiš da on samo gleda koš, da. I kad uđe, to je cela ideja, jedino ovaj Demetra je nešto odigrao, ali ništa spektakularno i on, mislim. Ono što je fascinantno jeste 3 skoka Zvezde u napadu, 23 u odbrani i 25 skokova Železnika u napadu, 12 u napadu. Neverovatno. Nemo šta još više da kažemo o meču Zvezda FNP, nema potrebe da pričamo više, ali možemo, Kuzma, sada da najavimo taj duel između ove dve ekipe, između Čačka i Crvene Zvezde. Zamisli kako je to da... sada. Ali mislim da Čačak realno nema šansu, mislim da jednostavno, ne mogu da kažem da je nemoguće, naravno da je sve moguće, ali kada pobediš borac iz Čačka u gradskom derbiju, ti si napravio, da kažem, pobedu sezone.
i ti si se tu potpuno izduvao. Dakle, u nekim varijantama znamo kad nekog sve krene i krene da pogađa da mogu da se dešavaju čuda, ali da u tri dana ponoviš dva čuda, naravno, jako je teško. I ovi momci će sada izaći sigurno sa stavom, nemamo šta da izgubimo. Idemo da damo sve od sebe, da dokazat ćemo se, gledani smo. Tu je sad bitno kako trener može da iskontroliše sve to. Moguće da ne može. Možda je ovo ludilo koje će zavlada, pa možda ne spavaju. Ali vrlo je bitno da se iskontroliše. Dakle, probaš, uđeš sa tim samopouzdanjem, uzimaš uteku, inače uzimaš ništa van toga. E onda bi bilo zgodno da ako ne ide malo odradiš nešto da pokažeš ozbiljnost. Ne sad i da juriš baš po svaku cenu. Videćemo, možda se desi svakakav scenario. Mislim da mnogo toga zavisi od Zvezde i kako se oni ubace u tu utakmicu. Ne bih voleo da vidim neko mučenje u smislu kvaliteta, zato što mi želimo gledamo pre svega kvalitetnu košarku. Ako pričamo o ovim utakmicama, mislim da smo ih gledali, da su i jedni i drugi pobednik odradili dobar posao i ni malo lako to nije bilo. I utakmice su bile poprilično interesantne. Tako da, neko ostane tako, a zaista mislim da je kvalitet na strani Zvezde, ali ovi momci danas igraju protiv, sutra igraju protiv Evroligaša i to je sigurno poseban moment. 1300 ljudi u live-u, ajde dođemo do 500 lajka pa da krenemo sa nagradama. Imat ćemo kao i obično tri free beta, max beta od po 1000 dinara. Imat ćemo i dva brijača bika, jedan plavi i jedan zeleni, iako nam plavi ovde fali na stolu, ali lako ćemo da ga nađemo. Ukra nam ga Darko. Tako je, ukra ga Gandhi. I ono što je takođe bitno reći, Kuzma, možemo sada da najavimo ono što se kaže iz dvojke, biće uskoro još nagrade. O, da. Našeg još jednog sponzora. Oće. I biće onog svega što smo najavljivali ranije, ali evo sada se to, da kažem, konkretizovalo i uskoro ćete biti, da kažem, još zadovoljni i ispunjeni, zato što, kažem, biće zaista zanimljivo, tako da biće kvizova. Prelazimo na ove mečeve koji su odigrani danas u okviru Kupa Koraća. Moramo zaista da pohvalimo Vojvodinu koja je pobedila Megu 100-92, fantastično iskontrolisala tu utakmicu. Ja možemo ovde da pričamo o igračima, jasno je da se u Vojvodinu ulože, jasno je da postoje velike ambicije koje nisu bile godinama, da ne kažem decenijama na ovom nivou. Sve to jeste proces koji će trajati i koji ide sporo, ali mislim da je ovo pravi put da pobediš jednu ekipu Mege koja je pobedila ove godine Partizan, koja igra dobro u ABA ligi, Mega koja je, da kažem, rasadnik talenata gde će sigurno neki igrači iz ovog tima završiti u NBA ligi. Ali Vojvodina je danas zaista bila fenomenalna, ja ne mogu da kažem da me to iznenađuje, zato što ako pogledate sastav Vojvodine, tu zaista postoje ozbiljni igrači sa ozbiljnim karijerama koji imaju nevjerovatno iskustvo i koji žele da se dokažu sada, zato što im je ovo pravo mesto za dokazivanje. Ali kada pogledaš recimo da je u toj Vojvodini i taj Ašćerić i taj Nikolić koji pritom ulazi sa klupe, dakle on je potpuno tu prihvatio jednu ulogu nekoga ko treba sve da uradi za tim bez obzira na to kakvu ulogu dobije. Kada pogleda to Amerikanci i Johnson i to Cunningham, ja pritom ne mogu da verujem da Jared Cunningham tamo rezerva, govorimo o čoveku koji je igrao NBA ligu, koji je igrao Euro ligu, koji je sada došao u Vojvodinu i tu je bilo iznenađenje kad je došao. Međutim, vidite da i on apsolutno nema nikakvu ručnu, nema nikakav problem. Malo je taj stav između dva Amerikanci, između ovog Johnsona i Cunninghama. Videli ste Johnson kada koš ili onaj Eliop kada mu je bacio loptu Ljubičić. Videli ste kakva je to erupcija, ovaj Cunningham igra sa nekim istim izrazom lica, ali generalno kao tim, predvođeni ovim trenerom Isakom Kovačevićem, zaista Vojvodina je, da kažem, za mene možda i prijatnije iznenađenje od Čačka. U smislu, govorim sada je igra koju su pokazali u svih 40 minuta. To je po četvrtinama izgledalo ovako, 26-15, 31-23, 29-30 i 14-24, dakle nisu ni u jednom trenutku, da kažem, bili toliko ugroženi, već jednostavno prednost koju su napravili u prvom poluvremenu, to su sačuvali do kraja. Videlo se da igraju zaista sa jednom neverovatnom energijom, da žele da pokažu da je možda čak i Vojvodini mesto u ABA ligi, znamo da oni igraju ABA 2 ligu, jedini cilj iz ABA 2 ligi je ti da pređeš u ABA 1 ligu, iako je to sa naših pet klubova malo tehnički teško izvodljivo. Ali Kuzmo, tvoji utisci, ne znam koliko si gledao, rekao sam da si gledao bar malo. Uspeo sam malo da gledam. Neverovatno je da su uspeli da, eto, faktički izgube tu poslednju četvrtinu 10 razlike, što nije uticalo na rezultat, koliko su dugo odolevali. Ipak se radi o ekipi Mege koja onako ima svoj ritam mladih igrača i koji melju, međutim, da su naišli na dobar odgovor. Očigledno su se dobro spremili
igrači Vojvodine, jer ovo je jedinstvena prilika, samim tim cela priča ide na nivo više, aha, evo sad o čemu ti pričaš, vjerojatno pričaju svi, pa što ne bi igrali ABA ligu, je li tako? Dakle, sad se pojačavaju ambicije, sve to zahvaljujući jednoj pobedi i dobra je ta stvar, to lepo izgleda. E sad samo se vratimo na sastav konkretan, pa sad ti kad se setiš, na primjer, da je Petar Kićević igrao u Zvezdi, znaš, ko se toga seti, a on klinac bio kad je igrao u Zvezdi i samo odjednom nestao i onda krene neka čudna karijera, znaš, prosto ode ovamo i onamo i onda se vrati i odigra ovu utakmicu onako sa velikom željom, velikom ambicijom, odradi fantastičan posao za 25 minuta, prema tome možda neko koga još manje poznajete, mada Aščerić Luku sigurno znate. Otac mi je bio bivši košarkaš, igrao jako uspešno u Austriji, pa je došao čak jednu godinu igrao u Zvezdi, ne znam tačno koje godine, onda je on bio u Megi, pa smo čuli za njega, pa je bilo ovamo, onamo, da li će u reprezentacije, pa smo ga mi zvali za mlađe, pa on hteo, nije to sve važno, ali dečko koji se ovde ipak provlačio i promovisao, imao dobre partije i evo danas jedna vrlo pristojna partija, malo reći pristojna, odlična partija, 22 poena, 4 od 4, 4 od 10, ukupno 8 od 14, 3 asistencije, indeks 21, zaista divno. Međutim, mnogo vas ne zna Vučetić Vasilija. Eto, to je jedan igrač koji mi je sigurno promakao ispod radara. On ima 13 minuta i 11 poena. 96. godište, izlazno tada kada smo igrali svetsko prvenstvo U19, malo atipičan, malo spori, petica, i onda pogledam gde on sve igrao da bi, eto, vratio se u Vojvodinu i ne mogu da rangiram ovu neke od najboljih njegovih utakmica, ali vidiš kako je neverovatno da se svi ti neki putevi na kraju svedu da se to, da nešto dobro pokažeš i kod nas godinama kasnije. Ja mislim da je on zaslužio pažnju mnogih klubova, voleo bi da sva ta deca koja imaju pedigre reprezentativaca ne napuštaju zemlju tako lako, nego da im se neko posveti, da neko kaže, ej bre, čekaj, stani sine, treba da igraš malo i kod nas, a ne da forsiraš nekoga tek da bi zadovoljio neki lokal patriotizam. Tako da, ni prvi ni poslednji, ali eto, imena koja smo ipak znali. Mislim da je Bumbić, sad ću da se podsjetim, ali mislim da je Bumbić iz Čačka. Ako i nije iz Čačka, tu je negde. Baš me zanima, mislim da je on bio na tom spisku reprezentacije. Baš me zanima. Da, 2001. godište, tako je. I on je jeste, setio sam se dečka iz Čačka, Boško Bumbić, stalno je bio na tim širim spiskovima, talentovano dete, evo ga, naš, prođu godine, nije mnogo prošlo, ima 23, ali to je onaj pravi moment da se nešto desi. Možda je ova utakmica prekretnica u svim njihovim karijerama, možda će ambicije Vojvodine skočiti, možda će se napraviti neki model da se makar zarotira pa se bore za taj ulazak u ABA ligu. Bilo bi divno videti neko osveženje ako ABA liga bude nastavila, ali sad ovim što pričamo, mi sad pričamo o nekim timovima kojih je sve više. U smislu, ne zaboravimo Spartak, ne zaboravimo i sad ovu Gajdobru, ne zaboravimo Vojvodinu. Ide ka tome, Kuzma se kaže KLS. Ide ka tome, da. Ti imaš sad vrlo jednostavno pokazano da su pobedili dva ABA ligaša. A što to nije bilo ranije, Kuzma? Govorimo sada, ipak se više ulaže. Dakle, sad imamo na nivou Subotice u Spartaku, imamo, da kažem, ne mogu da kažem ambiciju jednog čoveka, ali jedan čovek je stao iza tog projekta, ali tako, imenom i novcem. Onda imamo u Vojvodini, u Novom Sadu, imamo očigledno da je na lokalu pokrenuta priča da se sada nešto re. Koliko to ima politički, koliko ima, nije bitno, ali u suštini Vojvodina zaista godinama unazad nije imala ni pokazivala nikakve ambicije. Došao je Muta kao trener, pa se kao nešto desi, pa smo neko svi čekali. Ali ovo što su oni pokazali danas i roster koji imaju sa dva zaista okej stranca, sa tim igračima koji su ipak, da kažem, poznati, neki od ranije, neki, da kažem, evo sada se ističu, ali definitivno jedan tim onako koji ima perspektivu. Da, ali vidi, tu se dešavalo mnogo toga. Ti znaš da Vojvodina imala probleme i sa bivšim igračima i sa svim. Sad ne znaš koja je Vojvodina, ovo je ona izvorna Vojvodina, nije ona Vojvodina koja se gasila i tako dalje. Ali ti to sa strane ne gledaš tako. Ti čuješ da se taj klub zove tako i treba da stekneš poverenje. Da bi stekao poverenje i da bi neko rekao, ovde je taj novac, koliki god da je, siguran, dođi kod nas, on stvarno mora bude siguran. To je jedna od stvari koju vidimo kako funkcioniše Evroliga. Tako funkcioniš. Da bi ti nekog dobro mora mu garantuješ. Da li je to u redu? A što bi sad kinji ovog nekog na ovom nivou? Pa kao on sad nešto ne može.
obezbedi mu garantovan ugovor. Vidiš kako će lako da trenere, kako će lepo da trenere, kako ćeš vratiti neku decu koja ipak igraju za neki novac, Rumunija, Poljska, Češka i tako dalje. To nemaju priliku da se vrate. Evo sad se promenilo nešto. Unazad par godina. Zlatibor je promenio nešto. Pa su se tamo pojavili neki igrači koji su odjednom se vratili. Da. Ali je to bilo retko. Sad deluje da je nikad više. Hajde, ajde da nastavimo, ajde da se napravi inicijativa da se taj vršac zbog divne sale pre svega podigne. Znaš, imaš slogu koja godinama u nekim konstantnim problemima. Ne znam šta se dešava konkretno sada, ali uvek su u nekim problemima. Neko mi objašnjavao šta se tu dešava sa novcem i kako to ide. Sam Bog zna. Tako da ima tu mnogo stvari za i protiv, ali ono što smo pričali pre dve godine u našem podcastu, ja sam rekao da bi za 3-4 godine KLS dostigao nivo ABA ligi. Evo ti već posle dve godine, možda i godinu i po, ide ka tome. I ja bih volao da ide ka tome. A onda ti se pojavi baš momentum kad kaže Dubaj ulaže u ABA ligu i sad kao ko će, gde će, ajde. Mislim da uz, da kažem, dobru volju i uz pametne odluke, ako se, što je možda najteže, ako se nekako ujedini ovde priča u smislu interesa, da zaista može da se radi na tome da se pronađe pravo rešenje. Evo mi sada, ako pogledate, ne znam, 5, 6 ili 10 godina unazad, gde je bio Borac, dakle Čačanski Borac jedno vreme je bio, da kažem, na zaista nekim slabim granama, u smislu da su bili neka filijala ili nešto i onako bili su neka za provlačenje igrača, samo su živjeli, da kažemo, stare slave. Ali mi sada, evo činjenica, imamo jedan ozbiljan Čačanski derbi. Da, nešto se dešava, tako je. Kupa, dakle, ja mislim da bi ta utakmica bila gledanija nego pojedine ABA lige, kogod da dođe u Čačak. Da. To je ono što sad vraćamo na temu, sećaš se kad ja pričam o Podgorici, pričam o domaćim igračima. To je ono što vraća publiku. To su njihovi drugari. Pa ti samo da popuniš sa drugarima dvoranu, pa to ovo izgleda bolje. I evo, ja bih napravio sada paralelu između FNP i Vojvodine u smislu tih stranaca. Videli smo kako izgledaju tri stranca koji igraju za FNP. To nisu jedina, govorimo tri Amerikanca. Dakle, zaista desilo se prošle godine da se fenomenalno... Onaj Frazier se uklopio, bio fenomenalno. On je bio interesantan evroligašima. 2-3 evroligaša su bila zainteresovana za njega, pa ipak otišao u Zenit i tamo u jednom ozbiljnom sastavu odmah čim je došao, preuzeo tu ulogu glavnog košgetera i zaista momak koji je direktno došao sa koleđa, neverovatan napredak. Hoću da kažem kako FNP sa njim ubo jackpot. Tako je. U smislu ne slučajnost, nego su zaista, i pričao me čak i trener Stefanović je ovdje kod nas u podcastu, kako se pričalo i sa njegovim trenerom na koleđu, kako su se ostvarile te konekcije. Dakle, nije to sad kao i da probam, pa šta bude. Ali je bilo, da kažem, i dosta promaša. Ali evo recimo, kada pogledate ta tri igrača Amerikanca u FNP-u, koji su juče zajedno, mislim, dali dva poena. I kada pogledate ova dva igrača u Vojvodini, kada govorimo o Amerikancima, to su Cunningham i Johnson. Potpuno dva drugačija igrača u smislu backgrounda. Cunningham koji je bio u prvoj rundi drafta, igrao za veliki broj NBA timova, pa igrao u Euroligi kod Saleta u Bayernu, pa onda sve niže i niže, pa je otišao u Litvaniju i u Pieno, Žvajgždes, znaš da smo pitali Čanku kako se izgovara Žvajgždes, pa je Čanak rekao baš tako, Žvajgždes, kada sam prenosio, pošto nam je Čanak uvijek, kada god ja ne znam kako se prenosi, Čanku pošalje, i onda Čanak kaže, i onda najveće iznenađenje je bilo ono da je Švajulaj, u stvari Šole. Da ga izgovaraju Šole, to stvarno zvuči jezivo. Ali što se tiče, onda imate ovog momka Johnsona koji ima fantastičnu energiju, a pritom njegov background je nikakav. On igrao za neki univerzitet za koji, verujte mi, ja sam jedva čuo. A tamo ako nešto znam to, dakle pratim šta se dešava po svim njihovim divizijama. I onda je otišao u Britaniju, pa je otišao u Švajcarsku, pa je ne znam gde je bio, u Slovačkoj. I odjednom se pojavio ovde i videli ste momak kida, hoće da odgrize obruč. I bitnije je od ovog Cunninghama koji ima ne znam koliko 100 utakmice i više utakmice u NBA ligi za različite klubove, kažem, bio čovjek 24. pik na draftu, a pritom, kažem, je dobio šansu i u Euroligi, pamtimo neka njegova zakucavanja u NBA ligi, u G ligi, u Euroligi, neki alley-oopove, i sad je ovde pronašao neko svoje mesto, nije bitan, možda je 7. i 8. igrač u rotaciji, ali hoću da kažem kako se u Vojvodini sve uklopilo. I zašto sam ja na početku rekao da za mene nije iznenađenje pobeda Vojvodine protiv Megi? Sada dolazimo do toga da igrači Megi možda nisu školovani da igraju ovakve meče, u smislu nemaju oni to u svom negde u glavi. Jedini meč koji su oni igrali da je za titulu, do sada govorim ova ekipa koja je ipak nova Mege, je onaj ABA Super Cup gde se ti boriš za titulu i imaš fazu eliminacije. I da se ne lažemo, uskoro, evo, završava se Australijska liga, tamo su ovi silni pikovi koji će biti na draftu, uskoro će u martu da krene ono što se prošle godine desilo sa Vukčevićem i što se dešava u Megi i sa Jovićem i svim, da odjednom njih trojica četvorica odu tamo.
Dakle, mislim da je sada u februaru njima najbitnije da se ne povrede i da odu u Ameriku na te treninge. Sve je moguće. A što se tiče Vojvodine, ti imaš jednog Nikolića koji je trebalo da dođe u Zvezdu, pa nije došlo što je Raduljica došao. Da, i koji odigrao odličnu sezonu u Igu Kej. I pritom tamo doživio taj šok u Igu Kej i rekao sad evo ga ova prilika, daj da se dokažem. Onda imate tog Gašćerića koji je zaista danas odigrao onako muški, on kao lider te ekipe, kada vidite kako on uzima šuteve i s kakvom energijom igra, naravno da će ovi da se priključe. Rakićević za sve nas koji pratimo ipak neko koji je bio veliki talenat. Koji tako je, 2016-17. Dobio šansu da se dokaže, bio u Zvezdi. Da ne govorimo ove neke drugi igrače, te Ljubičić čovjek ima skoro godina kao ja. On čovjek kaže ima skoro 4 banke, dakle on čovjek igra kao zmaj, dakle zaista svaka čast. Dakle hoću da kažem da Vojvodina je nekako napravila zaista dobru kombinaciju. To je ta razlika. Oni imaju tog jednog ili dvojicu iskusnijih, je l' tako? I onda kad se stane loptu, zašto su potrebni? Zašto mislim da je Mega imala neke jako dobre mikseve kada su igrali povratnici? Pa imaš ih 3, 4, 5. I peče se jedan klinac. E onda igraš jer onda... Jeste, ti povratnici su bili recimo i Bobby Marjanović. Tako je, iskusni da, igrači i usmiri sve to. Sveće kad je Varda igra u Megi. Pa, znaš, dovoljno što postoji tu. Tako. Nema veze da li on ovako igra, da li je dao... Jednostavno imaš neki autoritet, imaš neko ko će da zaštiti tu decu. On se svađao i tukao zbog njih. Nije, tako da i u krajem slučaju naučiš da se biješ mnogo brže. Plavšić je bio najbolji u Megi, dao 21 poen, Đurišić je postigao 20 poena, Jović je jako dobar sa klupe, 18 poena, Miljenović, rekao bih standardno dobar i on je bio dvocifren, i onda ovi momci Ilja Solu, Jelović, Malović i Gnjidić, mislim da su svi možda malo razočarali kada je reč o ovom meču, ali dobro, Mega definitivno nije bila na onom nivou na kojem su odigrali neke mečeve u ABA ligi i ponavljam još jednom, Vojvodina potpuno zasluženo dobija šansu da igra sutra protiv Partizana, dakle protiv Evroligaše, i to je Evroligaše koji je prošle godine bio toliko blizu Final Fora i zaista već je ovo veliki uspjeh. I ja moram priznati, evo, ovo je sada moje lično i subjektivno, ja jedva čekam da gledam sutra meče, majke moje kuzme. Dakle, Čačak Zvezda, da vidim kako će sada Čačak da odigra. I Vojvodina protiv Partizana, što ću naravno kao neko ko navija za Partizan da gledam još sa nekim većim žarom, da vidim tu Vojvodinu koja me danas, da kažem, ne mogu kažem fascinirala, ali odigrao si zaista jedno poluvreme, ono prvo poluvreme. Ja ne pamtim da je jedna ekipa, da kažem tako, ispod radara odigrala onako dobro. Tako da jedva čekam mečeve sutra. I mnogo mi je drago što radim na sport klubu tokom pre podneva, pa će moći da se gleda. Tako da što se mene tiče, polufinala, baš onako za sladokusce. Dolazimo do ovog meča koji... Imam samo jedno pitanje. Čim treba da pričamo o Partizanu, odmah imam samo jedno pitanje. Koje je apokalipsa danas, koje je igrao... Pre 65 milijardi godina. Teo sam da pitam jednu stvar koja, apropo, priče o dva čačanska kluba. Sad ti meni objasni. Imaš Čačak 94, imaš Borac iz Čačka. Dobro. I kako se 2001. godište Boško Bumbić nađe u Vojvodini? To je za mene misterija. Kao što sam sam sebi bio misterija da ja iz Beograda odem u Beočin. E to mi nije jasno. Kako neko dozvoli to? Zašto neko dozvoli? Možda postoji neki problem za koji ne znamo. Pa ti imaš toliko, znaš, imamo toliko javnih problema kada pogledaš recimo te... Hoćeš kažem koji je problem? Ajde. Ta je naš i mi ga znamo. E, dovešćemo onog jer ga ne znamo i on je bolji. To je taj problem i to mene izluđuje. Ja sam otišao zato. Ne ostavljaš mogućnost da možda on neće... Ne ostavljam nikomu mogućnost. Tom... Ne. Kuzma kad je izričit. Ne postoji druga opcija. Zato što znam ko je bio pre mene. I sve su to ljudi bili koji su došli sa strane. I uopšte nije stvar da li se upoređujemo. Čak nije stvar kako nas je neki trener doživljavao. Pokazalo je posle šta i kako je bilo. Ali prosto to je ono naše. Znaš, ovog znamo, jebiga, znamo mu imane. Ovo je što je došao, ne znam. Znaš, dobar je. Nije loš. Ma dobro, malo se privikne. Tako to ide. I žao mi je što Bumbić ne igra u Čačku. A drago mi je što igra u Vojvodini. I drago mi je što je za koliko 9 minuta dao 7 poena. Da. Pih. Lepo. Pazi, u ovom polu Partizanovaca skoro kod Zvezdaša za posto manje, 43% Partizan, 44% Opa! Zvezda, pa i sada Čačak 24,8% i Vojvodina tolika 5% samo, pa gde su navijači Vojvodine, ljudi moji. Toliko znamo da se u Novom Sadu gleda. Navijam za Vošu. Ja šta, brate. I da kažemo takođe da, i ovdje ima jako dobrih komentara, nemojte zameriti, opet ne stižemo da sve pročitamo, ali oni koji se meni jako dopada, to je da se javio
Edin Mula Muratović iz Pazara. Druže, živio, imali smo specifičnu situaciju, ja u kolima stižem u Pazar i mislim da je on taj koji nas dočekuje i kaže, e, Luka, reku, da, čovjek kaže, jo, gledam podcast, ne veze s ovim, ali bilo jako simpatično, pozdrav i za njega i za brata Nedima. Zaista je fantastično kad tako odete negde i ove ljudi prepoznaju i kažem, nije jedini u Pazaru, jako, jako lepo. Animal Stars pita, Luka, imali šanse da Vojvodina napravi čudo protiv Partizana? Vojvodina nema loš sastav uopšte, mislim da će biti onako, da kažem, kompetitivna utakmica, da će Vojvodina, ne vjerujem da će biti neki blowout, mislim da Vojvodina nema snagu da izdrži posle ovakvog pražnja 40 minuta protiv Partizana, da će Partizan apsolutno da se tu pita, i ko zna, ako Partizan ima loš dan, Vojvodina možda dobije neku šansu. Ja se nadam da se to neće desiti, ne samo zato što navijam za Partizan, nego zato što mislim da svi ipak priželjkujemo da Partizan i Zvezda igraju u finalu i da je malo navijača Zvezde i malo navijača Partizana sa druge strane koji bi volili da ovaj drugi klub bude poražen u ranoj fazi i da se onda samo ovaj prošeta do trofeja, tako da poenta celog kupa jeste da Partizan i Zvezda ovaj igraju u finale, da kažem, to će biti u centru pažnje, ne daj Bože da Partizan ili Zvezda nisu u finalu ili da i Partizan i Zvezda nisu u finalu, ne znam da li bi bila puna dvorana, to je činjenica i to je, da kažem, realno stanje. Ali što se mene tiče, jedva čekam i sutrašnji dan u kupu i polufinala i subotnje finale koje, da vas podsjetim, se igra od 21 čas. Dakle, dolazimo sada uz Kuzmino dopuštenje, ako nam opet ne preseče. Ajde, može. Partizan Hercegovic 92-67, pominjali smo tu utakmicu i pričali o tome na startu, ali nismo pominjali sastav Hercegovca, dakle, Brekić, Gaćeša, Kumović, Todorić i Zarić u petorci, Dangubić, Dimić, Grušanović, Marić, Radovanović, Stojanović i Tejić na klupi. E, Brekić i Bumbić, oni malo prespomenuti, su bili ista, zapamtio sam jer jedan, išli su jedan pored drugog, ono, po prezimenu, po slovima, tako da sećam jednog i drugog, uvek u tim nekim širim spiskovima, 2001. godište i on. Ja stvarno ne znam nijednog od ovih igrača, osim dvojce, po prezimenima. A, tako Grušanovića da... znaš, po prezimenu, da. Ja mislim da je stvarno imao veliku priliku, nažalost nije iskoristio. Otac možda i u toj senci mora da igra, zato što ga svi porede i svi znaju komu je otac, tako. Ali da... dobro, znamo nešto više o njegovoj priči. Dakle, momak je, da kažem, od starta bio, da se kaže, pod nekim svetima posebno. Pa jeste, jeste. Međutim, nije to. Da. E, a meni je interesantan ovaj Marić. Dobro. Marić mi je interesantan zašto je danas napravio tako nekih lepih par poteza, onako iskusnih. Imao je onaj, prolazi pored pika, pa je ubaci ispred sebe, pa protrči, pa... Da, baš onako košarkaški je igrao. Baš košarkaški, jeste. Da. Nisam ga gledao, nisam imao prilike da ga gledam, ali stvarno u jednom momentu deluje onako, tačno zna šta radi. I mislim da je on uputio onaj fantastičan horog sa 7 metara, ako si video. Isteku napada koji je... Ja mislim da su svi gledali loptu i mislili da je ona, i ona pogodi obruč i još padne igračima Gaj dobre ruke. Svaka im čast za prvo poluvreme, dugo je bilo moment kada će Partizan ipak to preokrenuti, odraditi posao do kraja. Mislim da jeste bilo malo nervoze, ali ne preterano, i u krajnjem slučaju zaista želim da verujem da su se onako pozdravili muški. Da su se lepo pozdravili s njima za mušku borbu koju su pokazali. Sigurno su dobri čestitke. Da, verujem da. Mislim, to je potpuno nešto normalno. Evo, što se tiče tih strelaca, prvo da pohvalimo trenera Luburića koji je naravno osetio da je ovo prilika da svi igrači dobiju šansu, ne bilo u redu da neko protiv Partizana. Uverovatno je za neke od njih i ovo jedinstvena prilika, neki sigurno dobiti šansu da igraju na nekom, da kažem, višem nivou i dobiće priliku možda da igraju protiv ovakvih klubova, ali neki verovatno i neće, tako da pozdrav za Luburića, zato što je jako lepo sve rasporedio i videlo se da svi igrači imaju, da kažem, taj jasan motiv da se dokažu, pa makar i za 2 minuta najmanje igrao Tejić, ali svi su igrali. Dimić i Marić su dali po 14 poena, dvocifreni je još bio Brekić sa 10, Gaćeša 9 poena, Todorić, meni najinteresantnija statistika, blizu triple dubla, a ni jedan nije double, 8 poena, 6 skokova, 7 asistencija. Svaka čast. Radovanović 7 poena, Grušanović 3 poena, Stojanović je dao 2 poena, Dangubić, Kumović i Tejić i Zarić nisu uspeli da se upišu, ali kažem još jednom, ne možemo sada da pričamo bog zna šta, zato što, kažem, ove momke ne znamo,
potpuno su, da kažem, ispod radara i danas su, da kažem, ne mogu da kažem oduševili, ali se predstavili baš onako lepom svetlu. Što se tiče Partizana, Tristan Vukčević je danas bio najefikasniji, mene mnogo raduje što su oni Koprivica dva najbolja igrača na ovom meču, zato što mislim da to nije bio slučaj ni jednom od kada igraju zajedno, a znamo koliko smo čekali jednog i drugog, koliko su jedan i drugi imali problema raznih vrsta, znamo te odlazak Vukčevića u Ameriku kada smo mislili da se više neće nikada obresti u Partizanu. Obreti ili obresti? Koprivica, 13 poena i 14 skokova. Koprivica igra sve bolje. Kuzma, je li ovo, da kažem sada, dovoljno dobar uzorak od jedno mesec dana dobre igre Koprivice? Čini mi se da je nekako ono protiv Reala bila prilika da bre u sred Madride, jako je Partizan tada već izgubio kada je on ušao u posljednju četvrtinu, ali video si jednog momka koji bre hoće da igra. I taj stav je ono što smo očekivali uz malo neku čvrstinu. I sada i u Euroligi igraš, i u ABA ligi igraš, i sada u kupu igraš sa jednakim... Sad na sledećoj utakmici koja sledi u Euroligi, sad pokaže taj pristup. Zato što, da ne bude pristup ti je bio, zato što znaš da igraš ti ovaj. Ali sada se podrazumio da će dobiti šansu? Zato što sad ipak u Euroligi je Kaboklo tu. Mora, zato što zbog širine i pogotovo što Kaboklo nije u formi. Dakle, sada ako je neko pokazao nešto, treba ga nagraditi. Ne moraš da mu daš ne znam koliko minuta, ali prosto mora da bude. On sad mora te treninge koji budu bili do sledeće evroligaške utakmice da pokida na krilima ovoga. Da, da. Vidi onaj moment kad lupa rampu na šutu, pa stiže da lupi rampu na polaganju. Izvini, to, znaš, malo ljudi će to da radi u takoj nekoj brzini koju on ima. Hajde sada da to bude u kontinuitetu. Ništa spektakularno. Samo da kad uđeš, da se znaš šta se dešava, 2 minuta, 4, 6, 8, iskoristit ćeš ti svoje minute, ali iskoristi na pravi način. Tristan Vukčević, dečko koji stvarno 609 iz igre, stvarno ga dugo nismo na parketu, očigledno mu ne smeta. Dobro, ali vratio se na onaj mod od pre meseci i po dana, sećate se da ono posle meča protiv Baskonije, Tristan je postao, bre, da kažem, koristan u Partizanu i u Euroligi i korišćen je svuda i onda odjednom, da kažem, opet ta situacija gde nije bio zajedno sa Andjušićem, sećate se koliko utakmice propustio, nije bio u 12. Sada, jako dobar. Dopalo mi se to kada sam jednom čuo njegov intervju, mislim da je govorio za Sport klub i to je vjerojatno bilo posle neke Eurolige. Ali rekao je, baš onako iskreno, kaže, znam šta se od mene očekuje, znam da mogu da dobijem šansu i da ne moram, ali kada dobijem šansu ja ću dati sve od sebe. To igrači stalno govore, to je neki šablon, to je neki stereotip koji ćete čuti uvek, ali kod njega se videlo da nema nikakav problem i da ne bude tu, da mora da se dokazuje kroz treninge, da je jasno da je svaka utakmica za njega, da kažem, mesto gde mora da pokaže da više nije samo talenat. Tako da se pohvali i za Tristana i za Koprivicu. Partizan je imao u meču protiv Hercegovca još četvoricu dvocifrenih igrača, Ledej 12 poena, Avramović 11 poena i pored toga 7 asistencije, Kaminski 11 poena i ono što je meni najdraže, Uroš Trifunović se vratio se dobrom igrom, dobio 25 minuta, pogodio je dve trojke, dao ukupno tih 10 poena i ako znate, odnosno znamo svi da je imao taj problem da mu nešto nije prijelo tu avionu i da je molo to sve da se isproverava, pa onda svi misle onako da kaže malo i uspaničimo i bude neprijatno mlad momak, zdrav momak, o čemu se tu radi da mora da pauzira. Očigledno da je procenio da je sve u redu i Kuzma on nastavlja kao da se ništa nije desilo. Meni je iskreno to najdraže danas u celoj ovoj pobedi Partizana. Apsolutno i odigrao je zaista dobru partiju, pogodio, ono kad čutneš 2 od 5 i pogodiš, kažeš pogodio sve, jer tako deluje, vrlo siguran u svojoj igri. Dobro podeljena minutaža među svim igračima. Jedino što sad izostanak Smajlagića, da li je neforsiranje kao nemora ili nešto ne valja. Nadam se da je on zdrav i da će igrati u nastavku, u smislu, zato što zaista mislim da je jedna od bitnih karika u igri Partizana. Međutim, ako je izbor bio na drugim igračima visokim, na Tristanu i na Koprivici, oni su danas odradili fenomenalan posao i možda nije prosto bilo razloga da se bilo šta menja, kao što Teodosić nije ulazio u igru iz razloga što jasno, možda i trebalo, ali sva sreća, izdržali su da ne mora. Tako da, u svakom slučaju, što se minutaže tiče, svi dobro sačuvani, svi dovoljno odmorni, mislim da imaju još tu potencijale i u krajnjem slučaju taj mikrociklus takav je kakav je, mnogo je to utakmica u malo dana, naročito Partizanu, takav je žreb bio, Partizan igra 3 dana za redom. Da, da.
Tako da, eto, to će kao biti... slučajno, a namještaju na stalno gdje god da stignemo. Kako se. U Euroligi ne igramo ova tri dana. Vrela, e, ova vrela loptica, ova ledena i tako dalje. Kako komentarišeš u promenu lopte? Spalding, Molten i to. Nisam ni primetio. Svarno igraju drugom loptu. Igraju Molten i njima se da lopta ranije, lopte mi se daju ranije nekoliko dana da treniraju sa njima. Ma, gluposti. Ono se... gluposti. Ali zaista je čudno. Ma, pa naravno da je čudno. I grip i sve, i mislim, sve da malo poštovati igrača. Razumijem sve sponzorske varijante, KLS jedno, ABA jedno, ovo jedno, drugo. Šta god, ali dajte bre malo ljudi, pa mi znamo kada smo trenirali, bre, kad ti da neku drugu loptu koja ti ubacio loptu sa drugog sporta, znači znaš na šta si navikao, čak i tražiš ono hrapavo, tražiš da to bude malo ovaj, da legne onako na ruku. S kojim ste vi igrali, Kuzma? Moltenka? TG12. TG12. Mi smo sa Moltenkama, poslušaj Moltenke. Spalding nije bio uopšte u opticaju, niti si igralo bilo šta. Ni Wilson. Ni Wilson, da. Znači kakav je Wilson u Castaway-u, a? Wilson! Wilson kada nestane na pučini, ja mislim da ono je jedna od najtežih scena u istoriji da, kinematografije. Prosto se zaplačeš čovječ, da. Prosto čovjek bez lopte. Evo, pitate me ovde za Vojvodinu šta očekujem sutra. Ja ću mu reći šta lično ja ću da radim u buduće. To je da ću mnogo više i draže da pratim Vojvodinu. Ne mogu da kažem da ih nisam pratio ove sezone, odgledao sam onu utakmicu protiv Spartaka u fantastičnoj atmosferi pre jedno koliko mesec dana i video kakav potencijal ima Vojvodina i evo sada sa tim dolaskom Nikolića, zaista to delo je jako dobro. Dakle, govorimo sada, ne govorimo samo o energiji, govorimo napadački kakve napade imaju, kakve čeone aute postavljaju, kako ljudi igraju u odbranu. Ko? Dakle, Vojvodin. Da? Dakle, stvarno mi se dopada. Nije to sad izašli i potkidali jedno polovreme pa onako na oruk, nego stvarno tamo deluje da ima smisla. I čini mi se da je onako poštu igru u smislu da kada je 5 sekundi do kraja ti vidiš da Nikolić je dole, da mu spuštaš loptu i znaš da će on da reši. Da se onako nešto radi, nešto, da. On jako lepo da podali slučajno, kada ga udvoji ili kada je pun reket. Dakle, Nikolić jako dobro prati igru. Jedan od inteligentnijih centara, siguran sam, u ABA 2 i ABA 1 ligi. Tako da, čini mi se da su jako dobro popunjeni, da veruju jedan drugom. Vidim kako skaču na svaki koš, da tu postoji jako dobra hemija između igrača i, kažem, bit će interesantno pratiti ih i do kraja kupa i u KLS-u, ali i taj napredak Vojvodine. Moram priznati da je jako teško pratiti ABA 2 ligu u smislu, to su ti turniri, vikend. Da. I onda nekako ne možeš ni da pohvataš, samo pratiš po rezultatima. Ne mogu da kažem da sam sad ogledao ne znam koliko utakmica ABA 2 ligi. Ali da me niko ne shvati pogrešno i nemam ništa protiv Krke, ali ako Krka koja je došla iz ABA 2 lige, sa onom dvoranom Leon Štukalj može da igra, Vojvodina apsolutno može da igra ovaj ABA 2 ligu, odnosno da igra ABA 1 ligu, tako da što se mene tiče, sve pohvale. Što se tiče Partizana, rekao bih Kuzma da i Partizan i Zvezda su, da kažem, ipak malo Zvezda protiv FNP imala egal meč, ali ja to znamo da je igrao Teodosić, ali rekao bih da tu bilo u neku ruku kalkulacija i da se znalo da nema potrebe, ili ipak po ovakvom ritmu posle cele sezone ovakve ne možeš ti da izađeš kao naravno sa... I nije naivno izgledala ta utakmica. FNP možda kažemo jedno od najboljih izdanja, mislim, procenat šuta, samo da je Voja Stojanović šutirao u nekim boljim procentima, što može, ozbiljan problem za Zvezdu. Opet s druge strane, bilo je dobrih pojedinaca u Zvezdi, ali nisu mi ostavili dobar utisak u smislu snage i sile. Mnogo puta je završavana akcija tako što nema nikoga na skoku. Par puta Nedović šutira drugu dvojku iz neke kretnje u kojoj su svi u izlaznoj kretnji iz reketa. I ja ne pamtim uopšte utakmicu Zvezde sa toliko malo ofanzivnih skokova i sa toliko malo i defanzivnih skokova. Tako da mogu da izvuku pouke iz toga, u svakom slučaju dolaze na ekipu koja će igrati rasterećeno, sad je već potrebna ozbiljnost ne zbog samog rezultata, nego da te linije po kojima Zvezda igra funkcionišu. U Partizanu, koliko god je Hercegovac to onemogućavao, na početku utakmice delovao zaista kao konkurent i svaka im čast na tome, jednostavno neke stvari su došle na svoje, posto ipak se radi o ekipi sa dužom klupom, sa velikim kvalitetom, sa mnogo drugačijim pristupom utakmici, sa mnogo drugačijom energijom, način treninga sam po sebi, pa je već dovoljno dobar, tako da, ajde vidimo kako će proći te dve prepreke.
za nijansu, neću da naravno ni podaštavam Čačak 94, daleko od toga, ne, samo se rukovodim, eto, konkretno znam da je Vojvodina prva u KLS, da je Čačak negde na sredini tabele, pa eto, u, samo u tom kontekstu je Partizanu ovaj malo teži protivnik, ali kažem, nema to neke naročite veze u kupu, jednostavno volao bi da vidim da jedni i drugi izađu sa fantastičnim stavom koji su pokazali danas i da pokušaju do još nekog iznenađenja. Vreme da odgovorimo malo na vaše pitanja, koje vidim da su ovde sada uglavnom u vezi kupa, pa ćemo onda naravno imati i nagrade, da vas pozovem da što pre stignemo do 500 lajka. Imamo 1500 ljudi u lajvu, što je zaista dobro, zato što ipak na stranu mečevi kupa nije toliko, da kažem, neki ludački košarkaški dan. Pitaju te ovde da li je Dimić šutno horoga, ne Marić? Ha? Sigurno da je Marić. E, Dimić. Da. Dimić. Izvinjamo se i Dimiću i Mariću. Dimke, izvini. Da. Jeste Dimić. Svako dobro rešenje. Vidim da ovde pozdravljate devojke či lidersice u Nišu. Ako neko zna, nek javi šta je sa onim devojkama što stoje jadne sa strane, onako kao kipovi, celu utakmicu moraju da stoje onako dve u belim košuljama. Simpatične jako devojke, ali kapiram da je nešto marketing neki, ali njih dve stoje onako na tribinama i s jedne i s druge strane, pored onih ekrana, ovaj, ko obezbeđenje, kao da čuvaju nešto, ako neko zna o čemu se radi, nek nam javi. Pa i sad ovo, Vladan Kuzmanović. Opa, rođo, gde si? On pita, Luka, šta očekuješ sutra od Vojvodine? Kažem, kada se ispraznite na ovaj način, pobedite Megu, pa treba da igrate proti Partizana za manje od 24 sata, ne ide to baš tako, tako da očekujem pobedu Partizana, da li rutinsku ili ne, ali ne očekujem neki blowout, zato što mislim da Vojvodina je ekipa koja će sutra pokazati da ovo nije slučajno što su u polufinalu kupa, ali da se nalažemo, zaista treba da se desi senzacija pa da Partizan i Zvezda ne igre u finalu u subotu uveče. Kaže, zašto neko navija za Zvezdu u košarci, to mi nikada neće biti jasno. Misterija. Vrlo jednostavno. Potpuno misterija. Ovdje komentarička, da li je 5 do 12 za Koprivicu, kaže za Koprivicu 11.59 u smislu dokazivanja. Da, ali neke stvari mu se stvarno nisu poklapale i ono što se desilo sa monoklozom i sve to, sigurno da bi to bilo za nijansu bolje, a s druge strane, zaista mislim da je do njega. Mislim, glupo zvuči, znaš, ali jednostavno uradi to što se traži, uradi na način na koji se traži, pogreši u segmentu, pogreši, uzmi šut, promaši, uradi nešto, nije sporno. Samo te neke stvari koje se od tebe traže da je bio konkurentniji, da bi proveo više na parketu. Tristan imao problem sa kolonom, zato ne igrao, kaže Ivan Popović, jeste, čuo sam ja da nije bio skroz fit, ali je i Željko Bradović sam rekao da on i Andjušić nisu igrali nekim mečima, da je to isključivo zbog toga što se ovih 12 igrača pokazalo bolje na treningu, pa tako da verujem da nije to bila takva povreda da je to mesec dana odsustvuje. Kuzma, da li se Topić vraća posle kupa, imaš li neke informacije? Nadam se, nemam nikakve informacije. Luka, ajde kad stigneš, pozdravi braću sa Kosmeta. Braćo, držite se, znamo da se situacija usložnjava iz trenutka u trenutak i drago nam je da mnogi gledaju, posebno iz našeg Otovuše koja se nama još od prvog lajva. Nadamo se da eto mi možemo barem na neki način da vam, dok pratite ovo, olakšamo to da ne morate razmišljati o nekim drugim, nažalost, tim životnim stvarima. Dobro. Luka, ali postoji mogućnost da posle onoga od pre nekoliko godina SK otkupi prava na ABA ligu? Nema šanse, to odmah da se razumemo, to je bila specifična situacija. Ja sam, to je moja druga ili treća godina na sport klubu kada je sport klub imao ABA ligu, onda je došlo do te neke promene firme. Mislim da dokle god je su ovakvi odnosi snaga da sport klub nažalost neće imati mogućnost da prenosi ništa što je... Ali jeste ironično da malo da mi nemamo prenos nacionalnog kupa na nacionalnoj pretenciji. Jeste, apsolutno, potpuno... da. S tim što razumem kako to izgleda, ali ono što vi često kada ja recimo pričam privatno sa nekim i kada kažem baš ovo što ti kažeš, doslovce, nacionalni kup nema na nacionalnoj frekvenciji, ali da se podrazumemo to je ili RTS ili B92, zato što znamo da neće biti na nekim ovim ostalim televizijama. Ali, i onda neko meni kaže, a kako kada sport klub
ima nešto nacionalno ili neku reprezentaciju kako tada, pošto ovi koji nemaju SBBL, ali potpuno drugačija situacija odnos snaga, zato što ovde postoji direktna veza i postoji saradnja sa BD2 da im se daje. Sada je odluka da se ne da. Do Lige nacija u futbolu nikad nije imao samo SBB. Do Lige nacija u futbolu ništa nije imao. A da nije išlo na RTS-u. Bilo je. Kada? Bilo je žene odbojka, tu i nastao kušlus. Svetsko prvenstvo u odbojci za žene, pošto sport klub ima mogućnost da uvijek proda nešto RTS-u i tu je nastao neki kušlus, nebitno. E onda je rečeno, aha, tako je, onda je krenuo taj potpuni haos. E, ako je zbog odbojke žena, onda uvijek. Ne, ne, tu je krenulo to kao ženska reprezentacija, a ne i da vam, da, da. Ali ne znam šta da vam kažem, ovde nas često pitate i naše mišljenje pitate o tome kako da dva kluba idu u Euroligu, da idu i Partizan i Zvezda. Pa je bila neka ideja koju sam ja imao, tipa da Partizan igra ABA ligu, zato što znamo da Partizan ovde izbega domaću ligu, zato što je to, kako se kaže, liga već čija, a Zvezda ima problem sve veći sa ABA ligom i onda recimo ABA liga i KLS liga imaju prođu, Partizan igra ABA ligu, ovi igraju KLS ligu i ovo. A negde se Partizan i Zvezda nađu u Euroligi i recimo u kupu. Ja bih recimo prihvatio da to bude opcija, da imamo manje derbija ako zaista to jeste adekvatan put. Ali da se nalažemo, dopalo se to nekom ili ne. To je ipak dogovor Euroligije sa nekim, jel tako? Dakle, ne vjerujem da će Euroliga da sada sedi i da oni sami od sebe. Dakle, oni kao što su došli ovde da opipaju Zvezdu i Partizan da vide kakvi su planovi finansijski pre svega. Dakle, mislim da mora da se uspostavi neka saradnja i neki kontakt na nekom višem nivou i da se dogovori nešto. Za KLS da preuzme primat od ABA lige u odnosu na Euroligu, mislim da je kasno. Propustili smo tu šansu kada je došlo do raskola u Euroligi. Svi koji se sećate tog perioda, to je 2001. godina, kada se podelilo na Euroligu i Suproligu i tu smo izgubili momentum da budemo partneri. Da je tada ideja bila da se bude partner sa ULEB-om, tadašnjim organizacijom, mislim da bi Srbija imala ABA liga. Ako ništa drugo, ABA liga, a vrlo verovatno i Srbija po svih rezultata koje je napravila imala A licencu. No, nije se desilo, ne može ništa tu sada se vrati. Mislim da bi pregovori da KLS preuzme ingerencije ABA lige, koje ne postoje u suštini. Opet je ovo odluka Evrolige. Pitanje do kad je odluka Evrolige, pa ako se pojavi neki bolji platiša, može da se ispadne potpuno iz konkurencije. Ja se uvek nadam da neće, jer mislim da košarka mnogo znači ovom regionu i mislim da mnogo znači Euroligi, koliko god oni to minimalizirali. Iz prostog razloga što je sve veći broj igrača koji uživa u onim spektaklima i želi da se nadmeće ovde i svi pričaju da im je dobro kad dođu u Beograd, izgubili, pobedili. Prosto jedna atmosfera u kojoj želiš da postojiš. Vidjet ćemo, ali mislim da sad trenutno moment za neko postepenje jačanje ABA lige, KLS već se krenulo i nadam se da će u tom pravcu i da ide. Marija ima jako lepu poruku, 1-5-2-5 na 30-30 za Ognjena, Dečaka, Leptira. Dakle, još jednom ako ste u mogućnosti, 1-5-2-5 na 30-30, dakle akcija, sigurno sam budi human sa ovim brojem, za Ognjena, Dečaka, Leptira. Hvala što nas podsjećate nekada i uvek nam pošaljete ako možemo da pomognemo bar na ovaj način. Pobede borca i Vojvodine protiv članova Jadranske lige su dokaz da naše prvenstvo nije tako loše i da imate kako talenta. Jeste, pričali smo o tome tokom podcasta, tako da možete da vratite unazad. Pozdrav, ko je po vama GOAT košarkaške istorije? Za mene Michael Jordan. Verujem i za Kuzma, tako Kuzma? Naravno. Može li neko da da predlog za dobar horor, ali neki manje poznat? Mogu ja, Burazir. Gledam horore, ali ajde pusti horore. Moram sada da prekinem ovu ovde košarkašku priču i da vas pozovem da gledate film Society of the Snow. Mislim da je tako. Dakle, ovom urugvajskom futbalskom tim, rugby timu koji je leteo preko Anda i srušio se u Andima 72. godine. Sve je rađeno autentično, u smislu nije bilo nekih ispadanja što se tiče originalne priče, to što se desilo.
Ja moram reći da je meni problem bio taj što sam znao za tu priču i što sam naravno kao bolid još ušao da proverim pre nego što sam gledao film. Za nekoga ko ne zna priču, zaista jedan od boljih filmova koje sam gledao u posljednje vreme, da ne preterujem da kažem da je jedan od boljih filmova. Nisam ikad... gledao. Zbog čega? Zbog ovog? Pa gledao, pa sam shvatio što se dešava, pa da. Pa da, ali kad pređeš to, pritom odličan film za mršavljanje, ko hoće da smrša, dakle, pustite autofagiju i korake i sve, znači, ko hoće da mršavi, odgleda ovaj film i bar jedno 10 dana miran ovaj, što se tiče dijete. Ja, šalno strano, jako dobro su napravili to da bude autentično. No, i oni izgledaju koji iz tog perioda, svi da jedno. A i to što ih je održalo u životu, da sada ne bude spoiler, da kažem, napravili su balans između toga da ne bude toliko odvratno, a da opet prikažu kako je zaista šta ste prinuđeni da uradite. I zaista momci koji su odmah posle toga sam odgledao dokumentarac gde se ispostavilo da ovi momci su se toliko spremali za film. I takve su stvari prolazili. Znači, drago mi je što je jedan deo sniman kod Sierra Nevada, kod Granade, zašto sam volim taj deo Španije. Jednostavno, film za svaku preporuku. Dakle, ne znam kako smo ga preveli, Braća po snegu ili tako nešto, Society of the Snow, ja se nadam da će dobiti Oscara, kandidat je za Oscara, i malo na početku je teže, onako uvedete, još posebno ja sam skeptičan prema svim filmima, svaki film koji treba da gledam novi, ja ću prije da gledam Maratonce 100. put ili ono Rockija 1000. put, nego da sebi dozvim da gledam neki novi film, ali ovo vredi gledati. Dakle, što se mene tiče i zaista ovo na kraju, kažem, sve je urađeno kako jeste. Kada pomislite šta su ova dvojica na kraju radili, to je nestvarno, to je nadljudsko. Tako da, svaka preporuka. Vlada Milisavljević kaže, Luka, samo horror. Počeli smo da gledamo ovaj Insidious, ovaj poslednji, sad što je izašao, čini mi se, prošle godine ili možda čak i ove, nešto rano. I svaka čast ovom Patricku Wilsonu koji glumi tamo onog mladog u Aquamanu klinca, ovde glumi onog dedu, u Conjuringu glumi onog još većeg dedu. Tako da svaka mu čast, eto, to je možda neka preporuka. Ona i, kako se zove, sad će mi reći, ona ruka, Talk to Me. To je preporuka, isto ako niste mnogo gadljivi, ako govorimo o hororu. Bilo već nekoliko filmova na konto tog događaja, mislim da retko ko ne zna tu priču. Pa ja mislim da ima dosta ljudi koji ne znaju, a mislim i da i sami su ovi rekli da nije to baš onako potencirano kroz filmove i kroz sve, osim kroz neke dokumentarce, tako da vidjet ćemo. 2 sata i 25 minuta, kaže Saša Marković, da ovde traje film. Luka, pitanje za bojcu, da li mislite da ako Zvezda i Partizan izađu iz ABA lige, igraju samo KLS, da će ABA i dalje imati jednog učesnika? Ja mislim da bi drugačije razmišljali ljudi iz Euroligi. Ja mislim da si potpuno u pravu dok nismo dobili, je li tako, Kuzma, ovaj faktor Dubaja. Je li tako? Da. Ali ako Dubaj se obezbedi na više sezona, njemu ABA liga nije onda izlaz u Euroligu. Nije, svakako. A ni jedan drugi ABA ligaš neće prihvatiti. Ali je besmisleno da igra ABA ligu, ako nije dovoljno kvalitetna. On bi verovatno volio da igra ABA ligu, jer se tu krlja sa Zvezdom i Partizanom. Mislim, što da, bi ali opet je, i bez Zvezde i Partizana je mnogo moćnije od svega da može da se priključi. Dubaj ali ih niko neće. Oni ne mogu nigde da igraju. Ne može da ih primiš u Grčku ligu, ne može da ih primiš u što? VTB ligu. Gde? Što u Grčku ne može? Pa ne može, što je nacionalna liga jedne zemlje, kako dođe Dubaj. Ovo je kao regionalna liga, samo ćemo prihvatiti jednog tamo. Nek ponude 2 miliona po sezoni, vidiš kako može. Da, da. Pa mislim, ne znam, stvarno nisam razmišljao o tome i koje su prepreke. Prepreke, očigledno, ne postoje, sve je definitivno moguće. Ali, mislim ti sastanci koji su bili su traženi odgovori na mnoga pitanja na koje ni oni sami nemaju odgovore, tako da me ne bi iznenadilo da uskoro pročitamo da Dubaj ulazi u 25-26 sezoni u Euroligu. Živi bili pa videli. Takođe, ono što sam rekao za Izraelce, takođe, Rusi postoje, ne možemo da ih zanemarimo. Prema tome, tu je već 3-4 pitanja na koje čelnici Euroligije nemaju odgovor. Kuzma, ovde pitaju šta kažete na to što je Partizan poveo i nekoliko puta je već to potencirano. Šta kažete na to što je Partizan poveo suvišne strance, a Zvezdini su ostali u Beogradu i kao navodno se viđaju po splavima Gillespie i Smart? Ne znam ništa o tome. Se navodno viđi ili se viđi, ne znam. A ne, ne bi bilo zvagli da to izmišljaju. Su im rekli, ostanite ljudi i uživajte šta vas boli dupe. Otkud znam koja ideja. Da. Nemam šta da mislim.
Partizan imao svoj štand u Nišu, Kaboklo bio tu za slikanje i za autogram, Partizan konstantno radi na marketingu, igrači su svi deo tima, nema odvajanja kod odbiljnih trenera klubova. Da, ima onih koji zaista kažu da Partizan radi na marketingu bolje nego neki drugi klubovi u Evroligi, tako da ne znam, u suštini mislim da je to sve individualno. Pokazati jedinstvo, lepa je stvar, naravno. Ne znam koliko je prijatno Kaboklu, koji nije u ekipi, ja verujem da je želeo da bude u ekipi, da bude sad on tu i da nešto izigrao, ali i to je deo posla i verujem da je to svakako bolja varijanta. Ali, opet s druge strane, biti tu možda možete trener, ne znam, možda ima neko ko bi radio trening, možda neko se oporavlja od nečega ovako, šta ja znam, ne bih mogao razmišljati o tome i nikad nisam ni imao stav prema tome jer nikad nije bilo igrača više da treba da ih vodimo sa sobom. Luka, kako se igra play-in Evrolige, ko proti koga? Verovatno 7 protiv 10, 8 na 9, to je logično, ne igra se tako, igraju 9 i 10, igraju između sebe, pa onda 7 i 8 igraju onu utakmicu, znači ko izgubi u duelu 7 i 8, opet dobija šansu protiv 9. Tako da 10 i 9, to je taj, da kažem, klasičan način tog play-ina, dakle 10 i 9 moraju da prođu sito i rešeto da bi došli do četvrtfinala. Pobednik 10. i 9. ima još ima dve utakmice. Tako je. I poraženi ima dve utakmice između 7. i 8. I ko je bolji između 7. i 8. ide, a 8. ide na pobednika 9. i 10. Da li se sećate da je Partizan nateran da uđe u ABA ligu i da je zbog toga Divac otišao iz Partizana? Vidi, šta god je bilo i ako je tako bilo, to je bilo prilično davno i neke stvari su se odavno izmenile i na relacijama ABA Partizan, ABA Zvezda, Zvezda Partizan, sve tu bilo sve i svašta. I onda pozivanje na to odavno nije u skladu sa onim što je danas realna situacija. ABA Liga kao ABA Liga je ove sezone pokazala da tu može svako svakog da dobije. Ali opet sa druge strane, meni kaže drugar, pričamo i kaže, jesi vidio kako je Mega dobila Partizan, jesi vidio kako je, ne znam ko dobio Partizan, pa dobro, Mega bi dobila Partizan vjerojatno i ukala sa ligi, dakle, i Mega i Partizan bi igrali u ovom domaćem prvenstvu. Ali opet kažem da se ne lažemo, i dopalo se to nekom ili ne, mora da se napravi dogovor na nekom višem nivou, i znamo ko odlučuje ovde i ko sam odlučuje, i taj jedan čovjek ako odluči, odnosno ako napravi deal, to će biti tako, tako da, kažem, dopalo se to nekom ili ne, to je jednostavno činjenično stanje i ja zaista verujem da neki od onih komentara da će Partizan i Zvezda za 3-4 godine biti, daj Bože, na Final Fouru, podrazumeva da je Partizan i Zvezda igraju u Euroligi i da to nije pričano tek onako iz čista mira. Uvek se onda pokreće to pitanje, pa koliko se ulaže u Partizan i Zvezdu, a koliko bi moglo da se izgradi vrtići, da se uradi nešto sa tim novcem, to je sve tačno, ali toliko novca ima, generalno i sa druge strane, da mislim ovo što se uloži u Partizan i Zvezdu, ja stvarno s tim nemam problem. I hoću da kažem da se potpuno slažem da novac ne garantuje ništa, ali mi ovakav hajp oko košake nismo imali dugo. I nismo imali ni Partizan ni Zvezdu na istom nivou. Sad smo blizu dehajpa. Ne, pa dobro, to su krivi, znamo ko je kriv za to. Ali ovaj... Dehajpirani smo. Da. Samo A licenca ima smisla, zatvaranje lige, koju nikad nisam podržavao, nisam je podržavao zato što mi imamo jedan sport koji se igra u Evropi i taj fudbal koji se igra u Evropi je najbolji svetski fudbal i otuda da on diktira pravila. Ne postoji u svom onom suludom sistemu kvalifikacija šans da neko ko nije zaslužio da se pojavi, je li tako, koliko god para imao, ne može da se pojavi u Evroligi, to jest u Ligi šampiona. Mora prođe sito i rešeto je 3 kola, 4 kola, 100 kola pred kvalifikaciju. Pa ako si stvarno bolji, ali tako? Sa tendencijom da ne pobediš ni jednu utakmicu u tome. Prosto sportski motivi. Koliko god para ima. A u košarci... Ali moguće uklopiti te sportske motive sa novcem? U smislu pa evo, fudbal je uklopio. Pa čak i fudbal je uklopio. Ali su postavljeni sistemi koji su... Trajalo je da se to sve uspostavi. Pa je uspostavljen. Ali evo Vlada Kuzmanović sada odlučio nečemu. Ili ne, kakve su tvoje želje? Dobijemo A licencu i jedni i drugi. Oba tima dobiju A licencu. Kakvi su budžeti? Kakve budžete bi volio ti da vidiš? Ja bi volio vidim konkurentne timove. To je meni više interesantno. A kako se dolazi do toga? Imam 7 svojih igrača, 3 fenomenalna koje ću platiti koliko god treba. I još 2. Mislim da to niko ne bi odbio. Pa ne bi niko odbio, ali to može samo kad imaš, taj pristup može samo tada.
jer ne garantuješ, niti možeš da garantuješ rezultat, niti treba da ga garantuješ, niti je to uopšte u košarci u bilo kom sportu moguće. Gledam Bayern u fudbalu, ne mogu pobediti više nikoga. Sad nas trojica i da uzmemo još Smorića. Lepo ti Lacije juče. A mislim da je to od ovog Tuhila, ovaj Tuhila. Dobro, jesi gledao prethodno u Nemačkoj? Leverkusen Bayern. Da. Yes. Pa nisu postojali ljudi. Jeste, ali kažem ti, mislim da je do Tuhila. Ma dobro, ko košta? Ko? Pa klub. Ko hoćeš? Sigurno skuplji od Bayern. Tako da... Ovo je počeo, odjedno je postao nemački Bundesliga podcast. Vidite kako su sve razumeli. Sad počnem pričam nemački. Mi smo onih što su sve razumeli. Udarim sad glavom negde i počnem pričam nemački. Dajte neku temu da vidite kako su sve razumeli. Ali generalno, mrzite ljudi, sad mi počnemo pričam om, on zna sve. Ali pričam om, ma da, ti ljudi su dosadni. Vidi, Kuzma, sad ću ti ja da reći nešto. Da ti kažem nešto. Ja nešto. Što se mene tiče, ja mislim da bi uvek za sve bilo najbolje, da to niko ne bi mogao da odbije, baš ovo što si ti rekao. Da imamo, recimo, da imamo taj odnos za Partizan i Zvezdu u slučaju da imaju A licenca, ali generalno, govorimo o nastupu u Evroligi, da imaš 4 full domaće igrače. Kad kažem full, vratiš, ko što smo mi u Partizanu maštali da se vrati Luča, Veseli, ako njega gledamo kao domaćeg, evo vraćeni Jaramaz, da se vrati Marinković, ta 4 igrača imaš. Među gde, naravno, stavljam i Avramović i ovaj. Onda imaš 3 ili 4 mlade igrače koji su tu dobiju šansu i da se ističu. I onda ovo ostalo dopuniš strancima koji su, da kažem, kako je? Birani. Kako je? Ja ti zašto nam radio da vodimo te klubove? Gde se prijavljuje to? Ej, priča nešto vidim na Google-u, kako postati... Ja se prijavljujem svake godine, ubacim tamo ima koga predlažete za predsjednika, ja stavim svoje ime, ali niko ništa. Vidiš, kad nam je bio ovaj, kad nam je bio predsjednik Partizana i ne znam, možda dođe ponovo, ja ću baš da ga pitam, izvinite, kako bih mogao ja vas da nasledim? Dakle, vi mi recite sad, kako bi recimo moglo to, ali svi znamo kojom to... Kako ide ono, kaže, gleda radnik gazdin Porsche. E, ako i ti budeš radio vredno i sledeće godine imat ćeš jedan ovako. Tako se postaje. Idemo dalje sa pitanjima. Da, ovde zezvi malo, ali dobro. Kome zezvi? Svi te zezvi. Da, dobro. Pitanje za Lako obojicu. Nebeska udica 1 na 1, filmovi. Pa dobro, Nebeska udica meni draži. 1 na 1 je film gde glume čak i neki drugari sa kojima sam išao u školu. Tako da, dobra priča. Dobro. Svi su se videli na splavima. Ovde Zeziju kaže, čudno, neko nije video Kuzmu i Smarta kako cirkaju. Da, pošto svi vide sve. Kuzmu na splavu. Kaže, kako je lepo ovaj gospodin. To je gospodin. Jako teško je. Nastao fuzijom Luke i Kuzme na ovoj intro slici. Luzma? Ovo je predivan je prosto. Luzma ili Kuka, zovite ga kako hoćete. 1509 ljudi u live-u, zaista fenomenalno za jedan, da kažem, sporiji četvrtak. Luka, ko je trenutno vlasnik LS Ligi? Denas to pitaste. Otko znamo. Luka, jeste pominjali zašto nema prenos na RTS ili BD2? Jesmo. I eto, možda nas iznenade, pa pusti sada ovu završnicu. Ili pusti barem finale. Sećam se ono kad smo bili klinci, pa kao nema derbija, a mi živimo pored stadiona, živimo u zgradi gde čuješ huk. I to nas uvijek nervilo, kao čuješ huk prvo, pa onda 5 sekundi kasnije bude gol na TV-u. Ali... dešavalo se u milion situacija, kao nema prenosa na televiziji. I puste ga na minuto, pa da. Kao, ipak je odlučeno ovo, ali bilo je jedan period kad smo kao preko radio televizije Republike Srpske čekali ono derbi Partizan Zvezda, pazi preko čega smo gledali, nevjerojatno kakav je onaj period bio sumanut. Luka, u članicu SNS kandiduje se za predsjednika Partizana, dobro. Eto, savjet. Luka, šta misliš, je realno da vidimo Bogdana ponovo u Partizanu? Nadam se da će to biti izvoljivo, ali on sam rekao da ne bi bio problem da završi u Atlanti karijeru. Bojim se da igrač koji je sad potpisao 4-godišnji ugovor i čak i da kompletira taj ugovor i da onda dođe da će već biti istrošen, da to neće biti onaj Bogdan koga svi očekujemo, tako da ono što je Kuzma rekao za Bjelicu, dakle nije možda korisno da neki igrač koga pamtimo po svemu najbolje dođe sa malo snage, s pun povreda na zalasku karijere, to može da bude kontraproduktivno. Luka, Neda ili Panter? Pa za mene Panter, ali zaista verujem Nedi da može da se popravi. Čekamo ga evo skoro 2 godine, tako da ćemo vidjeti. Ajde Kuzma i Luka da naprave skupljanje koji vas pratimo nešto za Kosmet. Nema problema, evo samo da osmislimo kako i da vidimo kome i šta. Uvijek smo za te akcije. Komplikovane su te stvari. Tu yes. Treba neke silne dozvole. Nije to baš mi sad nešto tu zviznemo i radimo. Možemo ovde da pozovemo nešto da... Ali, boćemo.
Dobro. Kako komentarište kuknjavu navijača Zvezde i Partizana po društvenim mrežama na stranim portalima gde jedni i drugi kanale na engleskom? Euronews, na primjer, pun komentara Partizan i Gokeja i Zvezda FNP itd. Jeste. To je nešto što mislim da je problem. Kada oni negde vide koliko mi ovde sebe jedni i drugi spotičemo, ja se samo nadam, da u tim razgovorima Bodiroge i ovog Litvanca sa Zvezdom i Partizanom, da nije bilo uopšte govora, kad pričaju s jednim klubom, da nije bilo govora u drugom klubu. Samo se to nadam, da nije spomenuto uopšte. Tipa kao, ali teško je jako da se to ovde prebrodi i ne znam da li izvoljivo, zato što realno do sada je bilo mesta do ove evroligaške situacije da imamo dva kluba, bilo je mesta samo za jedan tim, pa su se zato svi služili svakakvim načinima da to mesto zadrže. Ali se sećaš kad krene drugo polovreme na RTS-u, puste snimak prvog polovrema. Sećam se, Buraziru, sećam se toga, bravo, to nemoj, ali ne znam što vraćaš te teške misli, pa onda kao ne znaš rezultat, ja, majko moja. A bio je jedan onaj telefon, 9804, nemam pojma, gde kao čuješ rezultate i onda sad Buraziru priča. Inter Milan, 2-2, polovreme, 1-1. Genova Empoli, pa sad ti čekaš. 3-1, tipa, ovaj moj drugar navio za Kijevo. Sad on dogače, Kijevo, Verona, 1-1. I onda dok on obrne sve lige. Ako se neko seti koji je to bio broj, bit će super. Kuzma. Sad se derbi dobio budućnost. Već si prokomentarisao, prokomentariš ponovo. Jeste, vrlo prosto. Imaju bazu domaćih igrača, ovi su u velikom problemu, s obzirom da kad uigravaš u ekipu, uigravaš igrače koji igraju stalno, a neko će igrati povremeno. I nisam naravno mogao da gledam, vidim da se budućnost jedna vratila na 70-70, neko priča o nekim sudijskim odlukama i svemu, u svakom slučaju, mislim da je u dodatnoj meri derbi s početka sezone još dodatno oslabljen dolaskom Kamenjaša, tako da tu nastaje pravi problem i pričali smo o budućnosti i koliko ja želim da ipak tu vidim domaću decu i da taj klub bude zasnovan ipak na domaćim snagama. Neuporedivo je drugačije, neuporedivo veća gledanost, neuporedivo veća emocija prema tom klubu. Možda ja ne poznam dovoljnu situaciju, pa ne znam kako je tamo, možda nema tih talenata, možda idu. Jedna od stvari koja se dešavala dok sam bio na relaciji u poslednjih 5, 6, 7, 8, 10 godina, jako veliki broj dečaka iz Crne Gore ide u inostranstvo u 12, 13, 14, 15 godina, da, ne samo na koleđ, nego po tim akademijama evropskim. A šta se desilo sa Basket for Kids u Podgorici? Jeste vidio tamo da kažem nešto drugačije ili nešto bolje što je Gaš organizovao? One godine kad smo radili te 2018. Jedan od klubova koji je bio je Gorštak Mikov, a bio je i, sad se ja zaborio kako se zove, ali Rade Šćepo i Savo Đikanović, Vlada Šćepanović i Savo Đikanović, isto u Kolašinu drže taj klub, pa je bio Jadran Vujač sa svojim klubom, bilo je tu onako ozbiljno dece. Je li bilo masovno? Jeste, da. Bili smo u Nikšiću, pa su i oni imali svoju ekipu, bilo je zaista puno ekipa i vidiš onu decu i visokih i brzanjaca i svega je bilo. I vidiš da vole košarku i zaista mislim da je jako dobro protekla ta sezona. Sledeću već nisam bio, ali ta sezona je bila jako uspešna. Gašo je to odradio fenomenalno i mislim da postoji dovoljno veliki interes da budućnost u narednom periodu ipak, baš na ovaj način, da možda vrati neke svoje igrače jer ih i dalje ima po Evropi. Te radio taj projekat, jeste? Jeste, da. Zato što je bio na stranu tehničke veoma neke čist. Veoma čist. Mislim da smo u pilot sezoni napravili jednu fantastičnu stvar, a to je da ja koji volim da budem zadovoljan u nekim stvarima, da sam bio prezadovoljan. Dakle, mogu bi da navedem na prste jedne ruke šta smo organizaciono pogrešili. Final 8 je bio u Beogradu za vreme Final 4-a, sva deca su išla da obiđu pehar u Knez Mihajlovoj, svi su bili smešteni, svi su bili nahranjeni, sve je bilo kako treba, pobednik je bio, ne mogu setim ko, ali i to je bilo fantastično, i medalje su podeljene, i svi koji su učestvovali, baš bilo iz svih republika, bivše Jugoslavije,
ta sezona zaista uspešna, mislim da će sledeća biti još uspešnija. Nisam više ostao na projektu, a onda se ugasio. Jer je počeo COVID. Ne, počeo COVID. Da. Luka, šta se događa sa Denverom? Tonu kao Sjekira. Jeste, igra nešto slabije, ali ne brinem. Ne brinem zato što mislim da je sve pod kontrolom. Mislim da je dosta izgubio na startu kada je otišao Bruce Brown. On je bio neko tu koji je onako bio lepak ekipe sa klupe. Jako dobro napadački, jako dobro energiju unosi uvek. Vidite da na kraju završio kod Darka u Torontu, ali mislim da će Denver biti pravi posle All-Stara u regularnom delu sezone i da mislim da imaju šansu da odbrane titulu, iako to u ovom periodu prošle godine je delovalo mnogo bolje. I kao što znate, oni su se praktično prošetali kroz play-off sa akcentom na toj finalnoj seriji, ali mislim da ove sezone će im biti teži put, ali mislim da je u stvari da se odbrani titula, naravno znamo od koga sve zavisi. I samo da je Jokić zdrav. Jako lepo što je Jović odigrao partiju karijere, dobio šansu ponovo u petorci. Neko nam je u prošlom podcastu pisao, evo Jović je opet prebačen u G ligu, ali ja sam vam rekao, to se promeni tamo u nekoliko sati. Od G lige dođete do petorki. Iskoristite šansu, žao mi je što jutros nije odigrao bolje, ali Kuzma Jović, 24 poena, 7 skokova, rekord karijere. Vasa Micić, onaj dobar debi, i evo ponovio je jutros dobru partiju, 20 minuta, 13 poena. I recimo, ne znam koliko asistencije. Znam da tebi te brojke ne rade, ali dobija šansu. To je ono što je najbitnije, što nije imao ja u Oklahoma. Ja pijem taj stav kakav imam i verovatno, samo zato što nisam iskusio to da mi neko ponudi da odem tamo, verovatno bi ja to gledao drugačije. Ako gledam iz ugla iz kojeg sam uvek gledao, ne mogu se fasciniram time. Ne može mene sad Nikola Jović da fascinira što je on sad postigao nešto jer je dugo čekao, pa ja bih volao da on igra. Da igra neku bitniju ulogu. Ja bih volao da on igra košarku. Ja bih volao da on sad igra, ne za 3 godine. Ja bih volao da se on nađe u timu koji ne može bez njega. Ja sam shvatio na tom svetskom prvenstvu da on ima ozbiljno dobar potencijal. Ja bih volao da, ako već ne može u Americi da igra u Evropi, svašta bih ja nešto volao. Ali od toga nema ništa. A najviše mrzimo kao, probudim se ujutru kao Jović i sad ono neki, znaš, neki tekst. Čekaj bre, odigrao prvu utakmicu posle mnogo, mnogo vremena, što mi se uopšte ne dopada i sad mi kao pričamo o tome. I šta sad ako ga vrate na narednih 15 dana, šta onda opet iz početka? Tako da, surovo je to tamo, ja to ne razumem, shvatam zašto je kao mlad želeo da ode i shvatam šta radi tamo i shvatam da ima dobru reputaciju i dobar rating u tom klubu, ali to su neke stvari koje mi ne razumemo, on ih verovatno bolje razume, a za vas u Micića neću trošim reči, kao, ej, rekord karijere u NBA dao 12 poena, možeš misliti, sad mi kao pričamo o tom. Dobro, 18, nemoj da mu spuštaš. Ne, bilo je 12 u prvoj utakmici, pa se sad vratio i da. Meni je drago što vas igra, što je najvažnije, a ostalo je mnogo jeste, manje. Jeste, Šalut je prava ekipa da se igra, dakle oni imaju te priče i Jenkins, još ranije, ne pre našeg podcasta mi priča o tome kakvi su ti stintovi kad je on bio u Filadelfiji, tokom onog procesa i svako dobije šansu. Ja ne vjerujem da će oni sada Micića da drže ovako do kraja sezone, osim ako se ne pokaže. Nadamo se da će da se pokaže i vidjet ćemo. Možda je to pravo mesto. Svakako je bliži fizički Srbiji u Šalotu nego u Oklahoma. Pitate me ovde šta očekujemo od All-Stara i od Dunk Contesta, odnosno takmičenju za kucavanje i šutiranju trojki. Lepo je što je Lillard u trojkama, ako sam dobro video. Što se tiče takmičenju za kucavanje, čuo sam da ovaj Mac McClung, ako se pojavi iz ove filijale Orlanda, da će spremiti neka spektakularna zakucavanje. Ne verujem da ovi Hakes i Jaylen Brown, koga naravno poštujem, ne verujem da mogu da ga ugroze, tako da Mac McClung mi je favorit. Kuzma, ti očekuješ, znači McClung, Topin, da, Brown ili... Brown će biti u dobroj formi. Njega očekujem najviše. Nebojša Trajković kaže pozdrav iz vetrovitog Chicaga. Dobro. Gafford ozbiljan dodatak za moje Mavse. Jeste. E, kad smo kod te NBA lige, bizarna izjava onog gospodina sa ESPN-a, svi da ono nebulozu. Ovo u vezi Milović. Nevjerojatno, ja verujem da on, ja verujem da on želeo u nekom, tip, pa znam, verujem da on ima neki drugačiji kontekst od ovoga što je ispalo, stvarno ispalo glupavo. Pa mi stvarno se nadam da nije loš namer. Ne, samo mislim da je on hteo jedno da kaže da se ekipa ujedinila. Nevezano zašto, ali ispalo da je to srećna okolnost po njih. Dakle, prosto ne izgovaraš tako nešto. Ne koristiš to uopšte, da, u kontekstu bilo čega. Čutiš i kažeš, dobro, okupili su se oko ovoga i tu je kraj, nemoj sad ništa dalje.
Ali dobro, nesmotrenost jedna. I druga stvar koja sad vrti po mrežama, pa šalju mnogi, ovaj ti ne znam da li dobiješ to. Na mojim društvenim mrežama ne stiže ništa. Ništa. Tristan dobio neku ludačku poruku pa je podelio sa javnosti. Zaista. Na kladionice neki. Da, pišu ovde. Zaista. Šta se desilo? Šta pa znači, šta ljudi sebi dozvole da pišu, mislim, prosto. Šta kaže? Pa ima ovde. Daj da vidim, ne znam šta je. Nekom, imaš tu poruku koju on dobio? Da. E, daj da imaš. Pa kažu ljudi da se javljaju kladioničari, ovaj... Pa prosto, bre, da se pitaš ko je ovde lud, znaš, ja sad stvarno... Znaš, mi pričamo, ne treba vređati igrača, on to lično, na ličnom svom profilu može dobije, mislim, pa puno naopako je. Zveki, dobar si, svaka čast, Zveki. Luka Kari ili Sabrina, ko dobija? Samo drži palac da se ne... Dobija Kari, mada svako poštovanje za Sabrinu Jonesu. Da ne nestane. Znaš, tako da ljudi sebi svašta nešto dozvole, ovaj se i potpisao, možda se čovjek i ne zove tako, ali ako se potpisao, stvarno nešto nije u redu s tobom. Aha, ono ovo... Neobične stvari se dešavaju. Srećom, u naše vreme nije bilo toga. Da. Zveki je ozbiljna Kajla. Luka, prekomentarišenu tuču od sinoć u NBA Stuarta i Eubanksa. Pa ja ne znam, to je ono što se desilo u tunelu. Ne znam da li ste, ja to nisam vidio, ne znam da li se vidi negde. Ali taj mali Isaiah Stewart je, ili je on problematičan, ili je svima na udaru posle onoga sa LeBronom Jamesom. Znaš kada ga LeBron James ukrvavio, pa je se onda on, pa je jurio na sve načine LeBrona da bije. Da, sećam možda od pre dve godine, pa ne mogu zaustaviti, pa on kao okej sam, pa ide okolo, pa ne može, pa i ovaj komentator kaže, ovo postaje sprdnja. Pa onda on ide kao okolo kroz tunel, pa onda Westbrook staje tamo i DeAndre Jordan. Ali mislim da taj dečko, i koliko su rekli ovi koji ga znaju, uopšte nije loš dečko. Nego jednostavno sada ne da na sebe, pa stvili ih, Draymond Green ga provocira, i ovaj ga provocira, i ja Antetokounmpo hoće da ga bije. Znači jednostavno je stekao taj tu neku reputaciju sad kao da on je ne znam šta i onda se kače na njega. Ali on je jedan onako prilično veliki radnik i ne znam šta da vam kažem. Nekako mi stao bih. Kakav je radnik? Njegovu... Bolji je čovjek. Kuzma, pitajte šta je sa ovim free betima od četvrtka? Šta im je? Kažu da nije stiglo. Pa praznici su. Četvrtka? Da, prošlo četvrtka. Sve sam poslao. Kuzma, da li bi Sedlaček bio idealan za trenera Zvezde na duže staze? Pa ja koliko znam, Marin nema ambiciju da se vraća u trenersku. Moj prvi njegov kontakt je bio kada smo se sreli, ne sreli, nego sam ja bio kod njega na šuterskom kampu i on mi kaže, ja mu sad pričam Alvik, ono, pa kaže, ti znaš da sam ja bio trener Alvik, a ja pojma nisam rekao, znam kako ne pričaju tamo, ali stvarno nisam imao predstavu. Ko pita sam od Mirici za ovaj... Za free bet. Ne znam, prošlo mi je to. Pa gledam. Ko napiš, nije dobio free bet, nek se javi sad, Kuzma će to sada proveri. Šta ću zovem? Pa Sretenje, ma šta ti meni Sretenje? Kaže, li ima ovde ljudi koji isprate svaku evroligašku tekmu, kao ja, na primjer, a u životu nisu celu NBA utakmicu odgledali? Verujem da ima takvih malo, a? Svaku je evroligašku tekmu. Ne, svaku, nemoguće. Si lud. Da. I baš nijedno do kraja. Evo, kaže Stefan Božić da njemu nije leglo. Stefan Božić? Da. Stefanu Božiću nije leglo? Da. Mada Young Muru kaže stigao je free bet. Ima sad ovih koji odgovaraju ovima. Ja. Stefan Božić. Ne postoji tako. Stefane, ne postoji. Možda mu zato nije stiglo. Green Nurkić je nešto provocirao i sada, da, svašta se dešava na toj relaciji Green Nurkić, vidite kako Nurkić sada napadaju da je rekao prvo da vam potrebna pomoć, pa ga onda provocira, pa sada tu je sve dovelo, pa Green u svom podcastu je pričao, Green koji ima podcast, priča čovjek u kameru i svi to gledaju, sad svaki igrač ima podcast. Ali generalno, što se tiče tih odnosa u NBA ligi, a shvatit će možda neko na šta mislim, mnogo generalno u životu mrzim cinkare i cinkaroše i drukare. Ako nešto ne volim, to su ti i tanka linija, ne smeta mi tračaranje iza leđa. Ne smeta mi to pričanje iza leđa. Šta radiš? Čak mi ponekad to imponuje. I kao, znaš, ono, ljudi se bave tom, ali kada neko cinkari i druka, to je zaista najgore stvar. Da li to iz nekih drugih razloga, ja tako mislim, ili zbog ovih filmova uz koje smo svi odrasli, gde se to
gleda kako se gleda, ali ispričat ću vam jednu priču. Dakle, bio sam sa kolegom Žuletom pre jedno 6-7 godina, bio sam u Pioniru i obično ja idem na te utakmice Partizana kada niko ne ide. Ono, kada KLS pređe se iz ABA lige u KLS, pa ono 200-500 ljudi bude, ja na takve utakmice idem. I tada priđem, odnosno pričali smo sa jednim trenerom koji je rekao da ušli smo u neku, da kažem, ne raspravu, nego smo ušli oko toga da Dominic Waters, ko se njega seća, to je momak koga ja pamtim dok sam igrao još na univerzitetu, igrao za Univerzitet Hawaii i kasnije prešao negde, mlađi je nekoliko godina od mene. Momak je dosta problematičan, ali je fenomenalno u igri 1-1 i vrlo pozitivan lik, ali jako težak za trenere. I onda smo ušli tu u, da kažem, konflikt, zato što je on branio Briana Allena, koji je odličan momak, pratim ga iz Nimburka, ne poznajem ga, ali Waters se znam. I rečeno je kako je u toj sezoni, kako su bili loši odnosi u timu, između njih dvojice, i da je ovaj ovakav, ovaj onakav, ne veze. I ja to kažem u prenosu, sledeće sezone, kažem, prošle godine u ovom timu, su bili loši odnosi, i čovjek ovde da je cinkari. Šta? Čovjek ovde da priča, kako sam ja rekao to, koji čovjek? Nadređen. Nebitno. I dan danas, kad god napravim neki propust u prenosu, evo vidiš, on je, ne znam, rekao da ovo... Ko je taj čovjek? Nebitno, ali kažem, najbolje da se kaže, posebno kažeš u lice ili sve, ja sad ne mogu da reagujem zbog date situacije, ne mogu da reagujem zašto ne, stari čovjek i šta se sve dešalo, ali pričati na taj način izleđa, da taj neko može da posledice, ili taj recimo kome priča može da sutra stvarno kaže, stvarno, ćao, igraš se s nečim poslom, čovječ. I tu ću da stanem. I nemojte mi više pitati da bilo šta pričam. Stefane, da. Nadam se da si zadovoljan Engol u Belgrade, ako znaš uopšte o čemu se radi, ako imaš uopšte, ako si uspeo da požeš. Stefane, stvarno, jeste, preskočio sam te. E, Stefane, vidiš, rekao ti Kuzma da ne postojiš, a sad ovo. Postojiš. I samo je, u stvari, čak mi je rekao i za koji odgovor, za Tompkinsa. Ne, verovatno, Stefane, ali, svi rade protiv tebe. Ali, Stefane, slušaj, ali ubacio si ime i prezime i onaj, kako zove, i ID u naslov, a ja kako sam otvorio mail, nije zašto. Stefane, nije šta, ti si kriv. Ti si, nego sam ja kriv. Da, da. šaljem svojima sutra, tako da će doći. Dobro. Dobro, dobro, dobro. Kuzma, pitajte, da li će neko zvezdi da ukrade Jaga? Mislim da ima 3 godine ugovor. Ako nema opciju, teško. Luka, mišljenje o Graysonu Allenu. Vidim da igra jako dobro i zaista mislim da je ključni igrač ovde u ovom timu super zvezda, ali ne volim ga zbog onoga svega što se dešavalo ranije, zato što kao što postoje klipovi sa nekim, vidite, kad ukucate Grayson Allen i onda vidite one njegove highlighte, šta da vam kažem, nisam neki fan. Jako ga poštujem, vidim da je sada, da kažem, normalnije nego pre nekog vremena. Luka, li si vidio možda za Kaminskog? Ne znam na šta misliš, Mihajlo. Da, desilo se nešto čudno, pa ne znam, možda je malo bio iznerviran. Šta se desilo? Ustao s klupe i otišao. Da ne sluša, pa otišao s druge strane. Pa se vratio? Jeste, želiš? Hoću, daj. Kuzma ima sve, nevjerojatno vidite on kako podcastu on zna sve, ja sve nešto govorim na pamet, nemam društvene mreže, nemam Instagram. Samo se slušam kako pričaš gluposti, samo te slušam. Čekaj, Instagram... Sign in. Čekaj da nađem kom da je poslo. Ja ne možeš. A dok se ti sign in, dok ti oni pošalju... Ljudi, ja imam jednu priču za Facebook. A ako neko ne veruje, imam i dokaze. Dakle, 2003. godine na koleđu i drugarica, zaboravio sam kako se zove, mislim da imam njen email na nas. Da imamo šta je radio. A, ide i komentar, priči. Kad si već tu, ide komentar i iskreno ne mogu da kažem da znam zašto je Anđušić šutno tu posljednju loptu, prosto nije trebalo, ali eto, ajde, sad mislim da ne širimo dalje i vidim da i tu polemika neka, ne radi se, isteklo je vreme, spustiš loptu, čestitaš momcima, prođeš, onako sad baš bez veze izgledalo. Naravno što ja bih razumio da neki klinac ono, ušao s klupe 17 godina pa da zabeleži svoje prve poene, ali jeste čudno. Ali ne uzimajte to toliko k srcu, nije strašno, mislim. Ne, Kaminski izgleda nije sad svoj. Još gledaš? Gledam, pusti se mi ovde... To se dva puta...
Ima i Krajvelj. Pa nije ništa strašno. Pa nije ništa strašno. Potišao, pa nešto tamo letavio, pa tamo. Da, da, istegos, okay. Kako hoće da nas nameste jest, sad? Jeste, jeste. Odjednom sad Mačvan duguje pare. Jest. Pa i Saviću neko duguje pare. Jest. Svi odjednom sada, ma, svi udari sve sa svih strana. Čuj, Musa dolazi u Partizan. Neverovatno to šta se dešava. U pet dana sad sve, svi svima duguju pare i svi svima ne znam šta. Krenuo sam priču o Facebooku. Dakle, 2003. godine, kako se zove žena? Da li je? Linda. Nije, na moguće je na L. Ne, elem, ona meni kaže, pogledaj, kao bila sam, ne znam, vamo, imam slike, ali moraš da se uloguješ na jedan sajt. Ispostavi se da je taj sajt bio Facebook. I ja se ulogam na taj sajt i posle nekog vremena mene pita administrator, kaže, pošto si tada, pošto je to bilo stvarno na početku samo za nas sa koleđa, da li ovaj momak s Harvarda, ovaj Zuckerberg ili ko već, oni su odatle krenuli, sedem da se ujedine koleđi i da mogu između sebe da komuniciraju. I pita mene administrator Facebooka, kaže, dobro dan, mi smo iz Facebooka, da li ovo što vi ste napisali da ste iz Jugoslavije, tada je bila Jugoslavija, kaže, da li to može da se koristi kao zvanična naziv države? Ja kao prvi iz Jugoslavije, kaže, može. E onda mi oni sutradan šalju, a iz kog ste vi grada? Ja napišem Belgrad. I on mi šalju sutradan, e, ne može Belgrad, zato što ima 6 ili 7 gradova Belgrad u Americi. Čak mi izlista kao Belgrad ovo, Belgrad ono, Belgrad ovo. Ti staviš Pančo. Punch. Pa da vidim da li ima punch. Tako da, nezvanično, ja sam ovaj prvi iz Jugoslavije, mislim, možda su tako slali svima administratori, i zadržao sam se na Facebooku neko vreme, krenuli su te igrice, onda se vidio da mi uzima mnogo vremena, i onda, katuj, ćao, zdravo, zove mi da fiksni, kakicane igrice. Ali imaš više vremena. Da. Da. Luka, šta misliš o Željku Obradoviću? Ajmo dalje. Šta mislim? Evo vidite, vidite, ne da mi, ne da mi, ja sam sad hteo da poentiram, ljudi, Željko je za Partizan. Iskreno, Đurišić ili Plavšić, Zvezda, Partizan? Pa Đurišić, koliko znam, će biti biran u drugoj rundi drafta i želimo da ode u NBA ligu, ako je to cilj. Ja ne želim. Mislim da Đurišić ima mesto u Zvezdi Partizan. Da ima, ima, i mislim da ima. Đurišić? Tora sa 2.03, evi ga, ono je specifično. Vidio sam Đurišića pre neki dan u Banci, u ovoj Destepe. Ali dobro. Znaš koja je interesantna slika koja se nedavno pojavila na Instagramu koji nemaš? Koja? A, znam, ova, ona. Ona, da. Charles Barkley i Dončić. Dobro. Znaš ti koliko je veći Dončić? Viši ili... Sve. Veći. Nemoj izvesti. Da. Pa redim. Evo, oje. Jao, i šta, da nije Kuzminog Instagrama, ne bismo ništa gledali. Živote, čovječ. Gledam, što si im pogledao tako besno? Pre nego što si se nasmijao, pogledao sam, vidio sam neki besan pogled. Jel miš da treba završavam? Nijem glavom. Gani kaže ne, idemo dalje. A ljudi, dajte da stignemo do 500 lajka, nemoj da se zezamo. Luka reaguje, šta treba da radim? Brazeru, ne znam tačno na šta misliš. E sad nađi, gde da nađem? Je. Lako je tebi. Evo ga. Da, jesu. Ovo je neki ovaj... Može se malo skupiti. Oto montaž. Ma jeste montaž, baš je montaž. Ne, ali kad pogledate Luku u periodu kada je bio u Realu i ona prva godina u NBA i koliko je bio vitak, ali njemu ne smetao, on nosi isto sve što je nosio i ranije i vidite da je, mislim da je Luka prvi kandidat za MVP-a, zato što NBA ne može da bude zbog tog broja odigranih utakmica. Mislim da će Luka biti MVP ove sezone, mislim da zaslužuje. 6-7 je Luka, a 6-4 Barkley. Znam si koliko je to snaž urdača bila. Da. Kad je radio sve ono što je radio. Da vidimo dalje što kažu. Luka, otvori Insta. Idemo. Luka, kakve su cure tad bilo u Americi? Ne. Ja sam tad bio bađa i povrate svi crnci, a ja plav i još dugačka kosa. Razlikujem se od svih u celoj GCAC konferenciji, ja jedini plav. Jedini beo, čuj plav. Tako da, ovaj, bilo su mi otvorena sva vrata. Engolo, nema na čemu u Brazeru, imaš moj respekt, nije bilo smaranje, samo pretpostavljam da ti je bilo, ovaj, da si hteo da čuješ, tako da nemoj se ljutiti ako izgledalo kao da je bio neki disrespekt. Da. Šta kažete nove dresove Partizana, Kuzme, si vidio ovu kombinaciju dresova, onako malo futbolskih. Ova... Ti znaš koliko to mene zanima i kako dobacujem do tih ovih modnih detalja. Nisam primetio.
Luka, pitaj Kuzmu da preporuči gde da pazarim vikendicu na Zlatiboru. Ne znam, ja sam prvi put bio na Zlatiboru. Da, ljudi sad gledaju kao ti si ono. Da, a gde na Durmitoru? Tu ima jedan plac pored mene. Povoljna cena. A možete i Kuzmin pola, Kuzma daje pola. O, stvarno ne znam, ne znam, Zlatibor, nepoznanica potpuno, ovaj prvi put da sam bio malo duže, obično prolazim tu da i svratim tamo kod, kod krčme u Zoru i to je sve što imam veze sa Zlatiborom. Da. Ljudi, ajde ovako, da lagano privodimo kraju, imamo nagrade, čekamo 500 like, čekat ćemo šmalo, a do tada će Kuzma da nam kaže da li imamo fantasy. Nemamo, pa. Nemamo fantasy. Igra se kup. Kuzma, ti smisli neko pitanje ili hoćeš nećeš? Hoću. Kao i obično, imat ćemo odnos 4-1. Ja 4, pa, on 1. Dobro, pa. Ali, imam evo prvo pitanje za free bet. Prvo pitanje za free bet. Odakle je Sloga, košarkaški klub Sloga, a ne ona iz Kraljeva? E, sada vas vidim. Malo sam ušao dublje u tu priču i volao bih da mi neko ovde ispriča o tome, zato što direktno sam i vezan za to. Dakle, prvi free bet, dakle Sloga, a nije iz Kraljeva. Ajde, imamo šta kažu. Piti Kuzmu, gde kupuje Toskanelo? Gde hoćeš, ali ima jedna, ovaj, ima jedna privatna radnja tu kod mene u kraju, onda nekako odem kod njih. A pre, do skora sam kupao, volao da kupim kod Ređe tamo na Dorćelu, ali Ređe zatvorio na vinarnicu i mnogo mi je žao što je zatvorio, jer nekako bolje pomogneš tako ljudima, imaju tu neku proviziju valjda veću, pa po inerciji kupujem na takvim mestima. Ljudi, ne mislim na Sloge, vidim da ovde govorite Doboj, Batočina, ovaj Pazar, Užice, ne, Sloga uopšte iz Srbije. Dakle, ova Sloga na koju ja mislim uopšte nije iz Srbije. Ni nego, Despotovac, ni Niš, ni Čačak, ni nego, dakle, Požega, ni Tuzla, Petrovac na Mlavi, ništa. Dakle, Sloga, KK Sloga, košarkaški klub Sloga, a nije iz Srbije. Prosto neverovatna priča. Niš, Čačak, ništa, Kraljevo, ništa, Pirot, ništa, Manchester, ništa, Mravince, ništa. Nije valjda da ovdje ja jedini znam za ovo, bok te maza. Švedska, bravo Nikola, ali koji grad? Lütenhorn. Uppsala, Nemanja Mandić dobija prvi free bet. Ljudi, Sloga Uppsala je tim iz Švedske, gde vidim da ima nekoliko srpskih igrača, gde je trener, čini mi se, Bosanac, ima jedan momak koji je iz Makedonije, koji igra. Dakle, to je slična priča kao kad sam ja bio u Švedskoj. Meni su tada Orlovi neki poslali onu garanciju za vizu, koji su tada nisu uopšte bili prva liga. Pa sam ja tako otišao, pa sam onda tražio svoj put dalje. Ali Sloga Uppsala, ljudi, Uppsala ima Slogu. Kuzma igraju, bre, u... Ma nemoj zamislim. Ali troje naših igrača, Šveđani, Amerikanac, Bosanac i ovo. Reci kako dobra priča. Sloga Uppsala. Igrali juče, ja ih pratio, ne mogu da gledam. Fenomenalno. Eto ga. Dakle, Sloga Uppsala, ako neko zna više o toj priči i direktno iz prve ruke, znamo da nas ljudi gledaju u Švedskoj, šaljite nam na Luki Kuzme. Na Luki Instagram. Da, na Luki Instagram i Luki Facebook. 9814 je bio broj sportski rezultati. Bravo, Marko, legend. To mi reci. I onda onaj bričanik. Si ono deca što gledaju telefon, pa ne znaš da bričaniku. Da. Uppsala je najveći univerzitetski grad tamo, jeste, znamo, ali je i takođe jedan jako bitan muzičar iz Uppsale, imamo da li znate koji, ali to nije za free bet. Kuzma, imaš nešto za brijač? Neko pitanje? Imam za brijač, da. Na današnji dan 1979. godine nagradu za najbolju pesmu je dobila muzika iz filma. Kog filma? Kod Kuzme se jedna na današnji kog dan. Filma, ako je glavni glumac fenomenalni John Travolta? John Travolta? Da. John Travolta. Željko Joksimović, nije? Blizu, Kosa. Blizu. Kosa. Breivik. Last Dance. Nebeska udica. Briljantin. Nije briljantin. Sam piše briljantin. Orlovi lano lete prljavi ples. Gris. Titanic. Groznica subotnje večer. Tako je. Nemanja Brković. Nemanja Brković. Dobija. Brka. Taman dobri je Brko je Nemanja Brković. Nemanja legenda šalji na... Posle brijanja Nemanja Debrković. Šta si rekao? Plavi ili zeleni? Zeleni. E sad. Pazite sad ovo pitanje. Ovo je za ljubitelje horora, pošto neko pominjao horore. Idemo, prelazimo na film.
pošto sad nismo bili na filmu, jel? Dakle, u horror trilogiji ili već šta je, pentalogiji, Insidious, Patrick Wilson je muž i glavni glumac. Kako se zove glumica koju mu tumači ženu? Inače, jedna od mojih omiljenih glumica, moram priznati, jedna žena vrlo prijatnog izgleda. Kukulele, ne sam da pričam ovo. Sam budem gotov. Dakle, kako se zove glumica koja glumi u Insidious i glumi u, naravno, velikom broju filmova? Nije Vera Farmiga, to je u Conjuring. Nije ni Mariah Carey. Rose Byrne. Bravo. Ivan Ićin. Ivane, dobijaš drugi free bet. I šalješ na lukajkuzma@gmail.com. Kuzma, za drugi brijač, pitanje je koje? Za drugi brijač, plavi. Kada smo već kod Švedske, iz nekog razloga da smo često kod Švedske, ima jedan bend koji imao, mislim da i dan danas traje možda, ali se pojavio 90. 91. Imao je fantastičan hit koji se zove Here We Go. Kako se zove taj band? Here we go again, here we go, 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 in the rain, salsa. Će nas banuju zbog ovoga. Oći ovaj... sigurno, ako prepoznaju ovo što si lepo otvorio. Frontman grup. Kako se zove band? Vera Matović, nije odgovor. ABBA. ABBA, je, jest. Scare Campaign. Here we Mira go Stupica. Again. Ajmo, nemoj, ajmo ozbiljno je. ABBA, ABBA, ABBA. Lordi, nije ni Lordi. Nije. Goci band, nije ni Goci band. Stakabo. Stakabo. Vladan Gentić. Genta. Dobija ovaj... Plavi brijač. Plavi brijač. I ajde da bude malo pitanje iz NBA lige. Može Kuzma? Daš dogod? Ajde. Dozvolu. Kad već mora. Dakle, danas sam pričao o tome sa sinom. Kada je jedan od mojih omiljenih igrača, Markel Fultz, bio prvi pik na draftu, drugi je bio Lonzo Ball. Ko je bio treći pik koji je danas superstar u NBA ligi? Da vidim da li se toga sećate. Dakle, prvi Markel, drugi Lonzo i treći... To je za treći free bet. Tatum, Stefan Mihajlović... Šta se razdro, čoveče? Stefan Mihajlović šalje za treći free bet na lukajkuzma@gmail.com. Šalješ MaxBet nalog, a vi koji ste dobili brijač šaljete na istu adresu lukajkuzma@gmail.com, ime i prezime, adresu i broj telefona. Koliko puta sam ovo izgovorio je... Samo te slušam me. Ko? Ko? Sad sve iz početka reci. Jao, Gandhi, javio si se sad. I Jovan kao... ti orta, Gandhi, pričaj, priznaj. Vrata do, stanuje na istu adresu. Jovan Vu je bio prvi. Izvinjamo se, ne u stvari, i Stefan i Jovan šalju. E, kod Stefana u kući slavlje sada. Evo, svi, nema, baba, nema, tata, svi slave, i sad se držaju glavu, sada, a pa i sad ovaj prvi. Jovan i Stefan šalju, Stefan. Zato što je Nemanja malo pre rekao da nekome prepušta nagradu. A sad novi preokret. Prvi je Marko, e sad. E, sada idemo malo na ili i onda idemo ćemo da završamo. Kući. Još jednom, Kuzma, ajde da kažemo za loptice, onima koji nisu s nama od početka. Koje loptice? Ove lepe, crvene i crno-bele. Da, slikaću loptice, stavit ću ih na aukciju i onda vi tamo pišete poručice i onda ko bude na kraju 20, ne 20, šta je ponedeljak? Koji je datum ponedeljak? U ponedeljak u 21 čas zaustavljamo licitaciju, ko je tu izlicitirao, taj uradi šta? Iznos koji želi da plati za tu lopticu, on opredeli u koju humanitarnu svrhu želi da, dakle mi preporučujemo Budi human onu organizaciju, pa nećete pogrešiti gde god da uplatite, da ne bude da sad mi negde nešto savjetujemo, jer neka bude vaš izbor. Najdivnije bi bilo slikate uplatnicu kad uplatite, čisto da eto, da se mi pohvalimo da smo napravili jednu dobru stvar, to jest da ste vi uplatili i mi pošaljemo lopticu na adresu na koju treba da pošaljemo i tako dalje i tako dalje. A pozivam vas da pozvaću vas kada budem okačio slike da pogledate taj Instagram nalog, ovaj, i da pogledate šta sve ima, vrlo interesantne stvari za poklončić, što kaže ovaj Srba, uvek smo tražili to po kući, uvek si morao nešto da izmisliš, pa one sunđeraste se pocepaju, a ovo će bude fenomenalna stvar. I onda mi Srba pričao, pošto je mnogo mlađi od mene, priča mi kako ima onaj plastični koš, ali mu uvek nedostajala lopta, pa je otuda Ćale i počeo da pravi te loptice. E, ja njemu kažem, Srbo, u naše vreme kutija
kutija za cipele, pa isečem dno i budu mi malo kvadratast, ali kvadratast. Nije kvadratast, je kvadrat, ali ovo je pravougonik. Kvadarast. Pravougoničast? Kvadarast. Idemo ovako. E, da, imali smo ono iznad vrata, znaš, onaj stakleni deo, to je tabla. Pleksiglas. Stotine koša sam tako. E, onda selotip. Nama šper ploča bila tabla. Nismo imali ovaj pleksiglas. Luka, može brzo mišljenje o Kuzminskasu? Pa, mislim da je veteran, ali mislim da bi bio koristan i da i dalje ima šansu da igra u Euroligi, bar neku. Videli smo da je igrao ok, Kuzma se ne bi složio sa mnom, ali ja sam video neke ok utakmice na svetskom prvenstvu, nedavno završeno. Luka, kad si posljednji put bio u Americi? Bio sam 2020. godine, ali rano, pre nego što je Kobe poginuo i pre nego što je počela korona, tad sam se vratio i taj sve krenuo na izbrdo. Tad sam igrao pick-up utakmicu protiv Haksida, da li neko zna ko je Haksid, i došlo je nekoliko NBA igrača i bio je Kobijev, šta je sestrin muž, šta dođe? Paša. Nije, to su oni koji ožene sestri. Pa sestrin muž. Znači, sestrin muž. Zet. Pa zet. A, o, brat i sestra. Brat i sestra. Sestrin muž. Tako je. Zet. Je zet. A na američkom? Brother-in-law. E, igrao je Kobe brother-in-law. Brother-in-law. I ovaj, nevjerojatno kako je građen čovjek. Znači, svječom kao da je izašao sa treninga, kako sam ga jednom digao šmekerski. Ali generalno u toj ligi rekreativnoj je bio Jason Williams, bio Aaron Aflalo. Došao nam je DeMarcus Cousins jednom kada je bio povređen. Igrao je Brovi Badža iz Njurka. Bože gospod, on je bio i najredovniji. Bio uvijek na All-Star, ono, kada je Vince Carter zakucao, on je tu, bože, 50 godina ima stariji od mene. 70 neko je što Kuzma. Ja te samo slušam, ne mogu povatam ništa više. Mike Bibi je dolazio isto ovakav, znači. Nisam ja imao priliku da sa svima njima igram, ali ovaj, dolazili su tu. Tako da, to je to što se tiče te priče i od tada nisam bio u Americi. BMW ili Audi? Za mene BMW, za Kuzmu. BMW. Horug ili bacanje jednom rukom? Bacanje jednom rukom. Horog nestao, ali volim da ga vidim. Zapadna ili istočna obala, ne znam da li mislite na NBA ligu ili na generalno u Americi. Ili na zapadnu istočnu obalu Afrike, na primjer. Za Luku, Jabusel ili Ljul, ovo je neka prozivka. Splav Kristal ili Splav Kartel, Kuzma? Ja sam onaj što je potonuo. Ko je potonuo? Još uvijek viri. Kartel, mislite. Nije, freestyler je potonuo. Luka, Lukina leva polovina glavi ili Kuzmina desna? Mrtva trka. Matke kaže... Oni što ne znam ga spomenu. Kaže da je bio... da je... Moj rođak matke kaže da je bila leva strana moja, desna tvoja, da je to potpuno, kaže, neki... Ovo je bolja verzija. Ovo je bolja verzija. Da on kaže neki vanzemaljac. Sreće, ovo je gospodin iz kraja. Pa ono kad bi videli, ja mislim da bi bežali svi. Mišljenje o Casino Royale. To je ovaj James Bond, je tako? James Bond? Pa Casino Royale. Mislim da. Pre 10-15 godina, što snimam malo i u Crnoj Gori. E, ali znam ovoga, kako se zove, bre, ovo, jao Bože. Što se šiba sa Craigom, Danielom Craigom. Ovo je naš glumac. Bobby Marjanović. Ma nije, bre. Kapr. Milorad Kapr. Ne znaš. Ha? Da, znamo se. Kapr, bre, Kapr, star Kyle. Znamo se i on šiba se s njim, on je telohranitelj, ha? Kapor ili Kapičić? Kapor. Sarma sa Cicvarom ili Pireom? Sa Pireom. Ja sa Pireom bolje. Mati Crebec ili Nando De Colo? Pa ne znam ko je ovo poređenje, ali za mene Nando De Colo. Matic se zove. Da. Pomoranđ, što... Čudno, nikad nisam čuo. Jes. Pomoranđ ili mandarina? Mandarina. Za mene pomoranđ, onako je sočna, ali mandarine znaju da budu dobre, ali onda kad dođe onaj prelaz, kad prelaze u klementine, pa ti kupiš, postiš mirisa unutra košpice, mandarina s košpicama je... strašno. Paklena. Da, pa uzmeš... Paklena. Real ili Barsa? Za mene mrtva trka, ali posle onog sa Partizanom, Barsa. Kuzma, za tebe vjerojatno Real, ili tako? Za mene Real, da. Pa kako drugačije. Karađorđe ili Miloš? Koji Miloš?
koji Miloš Biković. Karađorđ ili Miloš, pa pazite, kombinacija njih dvojice je bila odlična. U smislu da uzmete najbolje osobine njih dvojice. Ali bili su potpuno različiti i evo danas na Dan državnosti onako mnogi se prisjećaju. Šteta što se prisjećamo samo na Dan državnosti. Gospodje Hadži Pešić ili Jagodinka Simonović? Ko beše Hadži Pešić? Iz kog filma? Da nije ona profesorka iz Valjula? Sad smo pričali pre neki dan. Propao, da. A Jagodinka iz Valjula. Za Luku Kecman ili Kežman? Pa Kecman, zašto je košarka. Za Kuzmu, Andre Riddick ili Roel Mors? Andre Riddick. Roel Mors playmaker, sad je trener i dugi niz godina je trener. Jeste, prenosio sam ga u Nemačkoj. Ozbiljno. Ali vodio nešto i u Holandiji. I u Holandiji i u Nemačkoj, Bamberg je vodio i svašta nešto vodio. Jeste. Dobar tip. On je Flamanac. Andre, ste u kontaktu? Andre Riddick je igrao samom centra. A jel nosi dalje one naoče? Nosio one... je Google-se, da. I ovaj, ja mislim da je on godinu ili dve posle mog odlaska izašao u top 5 najboljih poteza. Igrali su, Šarla igrao Euroligu. Ne znam koja je to godina. Protiv Real. Da me, Kuzma, ja bre, držim se u malom prstu, čeče. 5 rampi, celoj spoljnoj liniji je izlupeto, znači njegova eksplozivnost je bila neviđena. Samo je najveći problem, imao on stvarno imao 75 kilo. Odlično je zakucao iz mesta. Ma ne, možda možda veriš. A šta je bilo, šta je bio problem sa njim? Neki problem nastao nešto? De? Generalno sa njim. Nešto, napravo neko sranje nešto. Bilo nešto? Pa priča sam ti. Jesi? Jesi. Stvarno jesi? Nije pravio nikakvo, pre sebi u životu napravio, inače nije nikome. Mislim, ti pričali to, bre, mislim da sam znao to i pre podcasta. Nisi. Da se on nešto, bre, nisam, moguće da nisam. Šta si ti znao pre podcasta? Piš u ulicu, ali sam imam pojma ništa u životu. Ideš u ulicu, nego i ne znam. Gde si kao, nemam pojma. Kao, de levo, vam. Tupak ili Notorious B.I.G.? Aj, Kuzma. Nisam to. Za mene, Tupak. A, znate da je, nažalost, u Vegasu tamo postoji jedno mesto. Ispostavilo se tragično. Jugo ili Stojadina? Za mene Stojadina zato što je tata jedno vreme imao Stojadina. I onda to bude ovako parkirano ispred naše zgrade, Ljuti se Bogdana 2/4. I onda Zvezdini i Partizanovi navijači, kada su derbi, nije bilo jednog policajca, a kamoli više njih. I onda onako vidiš ovako ko ono u filmu Bojna Kosovo i onda slome, štangle, sve, izmenjeno kap. I uvek zakače naš Stojadin i onda jadnik, onaj Stojadin, da nismo imali gde drugo da ga parkiramo, kad god su tučna jača, on strada. Ali bilo mi je drago kada je tata kupio i onda je mogu da dolazi po mene na trening. A reći vam jednu stvar, pošto sam ja trenirao na Novom Beogradu dobar deo svoje te početničke karijere, pošto tad nije bilo prevoza, a mi završimo oko 12.1. U Užičkoj Republici, koja je blok 70, Radoje Domanović, barem to je kažem bliže, ovamo kod Geneksa, da ne govorim druge škole. E, onda šta se dešava? Onda Lukaja lepo po snegu ide peške kući iz bloka 70 za autokomandu ili iz Radoje Domanović do autokomande. Ne pitajte me kako sam prelazio gazelu, one delove gde ne može da se pređe. I sećam se, moj tata pokojni, koji je bio predivan, me čeka da sam ne prođem, pošto sam bio mali. Mogu sam da prelazim sam gazelu, ali nisam prolazio kroz park pun manijaka. I onda me on čeka po zimi. I onda ja dođem, on crven, pa me ispuje, kaže, je, evo te, kako te čekam, 2-3 zada, blablabla. E, tako je bilo odrastanje za vas koji se danas vozite, gde se i kako vozite. Gurmanska pljeskavica ili punjena vešalica u Nišu? Punjena zna da bude dobro. Turkish Airlines ili Montenegro Airlines? Montenegro Airlines. Ali postoje više, sve je drugačije, jel? Drugačije se zove. Neko je dobio da uradi emblem, ali, pa isti, ali prošao je onaj konkurs i sve u redu. Ne znam kako se zovu sad. Za Kuzmu može li da nabroji dva košarkaša iz Kleka? Bodiroga i? Kijec. Grbić. Kijec. Jest? Kijec što drži sladoledži i sladolednicu. Kijec je iz Kleka. Naravno da mogu dva. Ne znam za trećeg. Čekaj, a znaš da su mu stričevi, kici, selektori? Sećaš da su vodili Vojvodinu? Jest bilo nešto. Pa da. Pozdrav za Kica. Za Kiku. Budimpešt ili Prag? Ajde sad. Po kom osnovu? Gde bi volao da ideš sutra? Da ti kažu sad, evo ideš ovde. Sutra u Niš, da pogledam. A prek sutra, bio sam u Budimpešti, možda bi volao u Prag da odem.
Ronnie Sullivan ili Steven Hendry, ja ovog drugog ne znam. Ronnie Sullivan znam. Majster, apsolutno. Mislim, ali čim ovog ne znam, znači da je taj. Skorcijanidis ili Tunjiavo Jobi? Pa ljudi, Skorcijanidis je bio bre stvarno sila. Tunjiavo Jobi, takođe pristojan igrač, ali mislim da Skorcijanidis, kakav je talent timu i šta je uradio on 2006. Amerikancima zaista. Fenomenalno. Kuzma, polu distanca od tablu ili direktno u koš? Ima svoje čari ta tabla. Mnogo lepo izgleda. Nema toga više. Danas, odnosno jutro, prenosim i Lavara Hawks i Perth Wildcats. Pratio sam. I Lee, Korejac, najbolji korejski igrač. Šutira. Na 45 stepeni, trojka od tabla. Uuu. I hteo. Majke mi moje. Tačno vidiš. I odmah je podigao ruku ovako i svi se klupa. Dobro, si me podsjetio, setio sam se danas nečega. Ali ne mogu setim ko. I tačka, ne pričaš ništa. Hercegovac Partizan. Opa. Playmaker Hercegovca. Ide u punom šprintu u kontru. I naskače majstor na dve noge na penal i šutira i daje. Oduševio se. Ko je bio? Marić? Marić, kako zovu? Ej, oduševio sam se. Pun trk. Svi prate, ovi se povlače, sve školske. Kao što smo učili na treningu. Kako smo učili na treningu. Levo, desno. Nisam vidio to 17 godina. Letovanje u Somali ili Severnoj Koreji? Zveki uvijek sa interesantnim pitanjima. Branko Lađić ili Pera Božić? Stvarno dobro poređenje u smislu dva igrača sličnih karakteristika. Jest. Da li je Kari top 10 all time? Ba jeste sigurno, apsolutno. Dakle, mislim da je čak malo podcenjen. Što se samo kaže, najbolje šutera, nije ni u kakvim varijantama. Ja bih njega u nekoj situaciji pre Lebrona stavio u nekim pričama, ali ajde da ne šimo tu priču. Đorđe Božović malo zeza, ali dobro. Inače, otac Jasona Tatuma, Justin, vodi ovaj Lavara Hawks u kojima pričam. Primož Brezec ili Matijaš Smodiš? Ja sam volio Smodiša i on je čak u ono vreme kad sam ja išao na probu u Krku je bio ovaj aktualan. Kuzma? Ne dopada ti se, a? Kuzma ne voli. Nisam pratio košarku u tom periodu. Lukas Pasovski ili Dragan Lukovski? Dragan Lukovski, rekao sam vam, sreli smo se jednom na gostovanju u jednoj emisiji. Gde si zemo, kažete, Jan. Da. Odlično. Tako da pričam je kako se muči tamo da neke lige napravi radi sa klincima i koliko to, da kažem, nosi neke tehničke probleme da bi se izgledalo kako treba. Višnja ili trešnja? Pa trešnja, evi ga. Trešnja. Benzin ili dizel? Pa kao uvek dizel, niko ne zna zašto. Lajko. E, dobro. Juli ili SPS? 2 sata i 41 minut radi. Da li vidi koliko ljudi pitaju? Evo, Hadžu gleda je Hadži Pešić iz otpisanih. Pazi, gde smo stigli? Hadži Pešić iz otpisanih? Hadži Pešić iz otpisanih, tačno. Za Kuzmu Nedović ili Lipovi? Onda malo zajebe. Sveći se Lipovije? Lipovi, 2012. u Trevizu. Ljudi moji, šta je čovjek radio? Ozbiljno. Lomi, ja. Eno ga u Prometeju, prenosim ga non-stop. Ne može da veriš šta radi. Ja mislim da je 2012. A onda više ništa nije radio. I dobro. E, vidite vi, ja bih sad radio do 3, ali mi ne daju. Pa da. Gandhi je tamo ovako pokazuje, sve vreme ovako Gandhi pokazuje. Gandhi zaspo čovjek, prekjuče. Ovako, ovaj naglas priča i eto. Ljudi, šta da vam kažemo, šalu na stranu, zaista nam je bilo lepo danas, skoro 3 sata, pričali smo o kupu, pričali smo o svemu i svačemu, još jedno da kažem, onako, bar mene, za mene lično, ispinjavajuće izdanje podcasta koji radimo, evo, već više od 2 godine. Kuzma, utisci tvoji danas kada sve sabereš i kupi podcast, je li bilo lepo? Uvek, da, ali naravno što kup, zašto nisam mnogo očekivao, žao mi što neću ići, ne, ima mnogo obaveza, biće prilike, otićemo da ništa da svakako u nekom momentu, možda je bilo dobra prilika, ali tako se namestilo. Dopalo mi se šta sam video od mnogih igrača, računujući ove klubove koji su zasluženo tu, a prošli ozbiljan drill da se tu pojave. Od ostalih očekivano, nadam se da ćemo pričati o košarci i ovih dana, prema tome u subotu smo posle utakmice, znaćemo ko je osvajač kupa, mislim da je dobra okolnost i zaista bih voleo da prestanemo da minimalizujemo važnost ovakvog jednog trofeja. Ti pogledaš Špansku ligu i oni pričaju o kupu kralja kao nečem neverovatnom i borba
ko će da dođe i ko će da igra i ko će da osvoji i sve. Tako da mislim da i mi treba malo da vratimo draž tom kupu. Mislim da su ove utakmice koje su odigrane vratile tu draž, naročito uspehom manjih klubova i drago mi je posebno zbog toga. Mi volio bi da gledamo dobru košarku do posle koje ćemo pričati o samoj utakmici. Ljudi, bilo je zaista sjajno. Mi se vidimo dakle, u subotu posle derbija. To bi trebalo da bude 11, ali će vjerojatno biti kasnije. Sigurno sam da će biti gledano. Želimo zaista da što se tiče kupa u Nišu sve prođe u košarkaškom maniru i da ne bude mnogo onih problema sa strane i van terena, ali sigurno da će biti, a pošto će biti, nadamo se da će biti što manje. Ljudi, vidimo se u subotu. Laku noć. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene.